Slušajte Internet Radio, snaga naroda. Jedna je Srbija. Radio koji smo najduže čekali. Snaga naroda.rs Dobar dan, ili bar se nadamo da jeste, bez obzira na svu kišu koja promiče kroz Beograd, a i širom Srbije, očigledno neko poprilično šašavo vreme. Ja pozdravljam moje drage kolege iz prepodnevnih termina, evo Irini jedan veliki pozdrav i ruski kao što jeste, a naravno Milanu Milenkoviću specijalan pozdrav od mene, pošto uvek ide neka specijalna najava, pa u tom smislu da ne zaboravim. I razgnevljenoj Srbiji, pa dobro, došli u Srbiju, zemlju čuda. Kao što sam juče najavila, od pola četiri danas, ili ako neko više voli, 15:30, moj gost će biti Branko Dragaš, za sada bez promene, i eto iskreno se nadamo da ga ovo vreme neće omesti i da pristigne, jel, onako, ako bude koji minut gore dole, nećete zameriti. U svakom slučaju, znam da smo ovako pratili zanimljiva dešavanja što se tiče političke scene, vidim da ima svega i svačega. Otprilike sve ono o čemu smo govorili ovde, vidimo da lagano uzima, ajde da kažem, zahuktava se dešavanje, znači tog te vidjet ćemo otprilike sve što će nam se dešavati, ali najave otprilike o tome i govore. U svakom slučaju, mislim da će više pažnje na sve ono što nas očekuje obratiti i moj današnji gost. Evo da pozdravim i mog spoljnog saradnika Mića. Šta kaže Gagice, veliki pozdrav tebi i Tončici ili Tončiki, ako je muškog spola. Rekoh li ja ko je za mix pulpa? Ne, zato što sam se zanela u nekoj priči. Dakle, Dragan Arsović je danas kao toskotehnička realizacija i moralna podrška. Tako je. Kad se Guranče iz Banje javi, pita ga, molim te, da li je video Šojgu Velju Ilića da rukovodi u vanrednoj situaciji poplave kod njih tamo, oprostite. Da, zanimljivo pitanje. Vidimo da je svud oko nas tako, živo, mnoštvo tema, događaji sustižu jedan drugog. Znam da bi danas tvoj gost trebao biti Branko Dragaša, jučerašnje javljanje poštovane Borki Milankov, žive enciklopedije, ponukalo me da te zamolim, jer znam da neće biti mogućnosti posle, dakle, pobudilo mi neku sumnju, pa da odmah postavim pitanje za njega. Čuo sam od njega razlog što više nije u ekipi i tako dalje, naših Dveri, navodno onaj sreće Srbije, Parović koji se pravio pametan i vredi njegovo visoko znanje iz oblasti ekonomije, ušta nikako ne sumnjam. Kao što znamo svi, a i on, Parović je prevario drugove iz Dveri i izopšten je od njih. Šta je sad razlog koji ga sprečava da kao nekad opet udruži snage zajedno sa članovima njegovog ekonomskog pokreta sa Dverima, jer bi njegovo znanje i iskustvo svakako dobro došlo svima, a posebno, nastavak teksta sledi, snagama uz Dveri koje treba da izvrše korenite promene u društvu. I odmah idemo dalje onda sa dijeli ovim svim dešavanjima koje će mi će uredno slati. Tako mi misli, u svakom slučaju, evo, govorit ćemo o svemu tome. Da, evo, sačekat ćemo još koji minut da gospodin Branko Dragaš pristigne i evo, dobijam informacije da je lagano već pristigao, pa u tom smislu dozvolit ćete mi da se pozdravim sa mojim gostom i da za nekih 10 do 15 minuta eto, ga čujemo ovde uživo. Dakle, Srbija, zemlje čuda, na radiju Snaga naroda, jedinom slobodnom radiju u Srbiji. Vraćamo se nazad u Srbiju, zemlju čuda, i kao što sam obećala, moj današnji gost jeste gospodin Branko Dragaš. Ne treba ga posebno predstavljati, evo da krenemo do onoga što je domaćinski. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala. Dakle, puno se stvari otvaralo ovde kao tema na našem radiju, dosta ljudi je zvalo, pisalo poruke u želji da vas ponovo ugostimo ovde, da razgovaramo, naravno meni ste bili sam jako... Sam dosta zabrane, dosta negde zabranjuje. Pa, otprilike ja sam se toga, da budem iskrena, malo i pribojavala, jer kad je bila ona priča oko hapšenja Bate Počuče, upravo dan kad je trebao da gostuje kod mene, taj dan je uhapšen. E, rekao, nemojte, samo danas nešto sliče. Ali šalo na stranu, drago mi je da vas vidim. Dakle, slušala sam puno vaših govora, znam otprilike neku vašu biografiju koja je, za razliku od mnogih naših fantastičnih stručnjaka, onako vrlo javno izložena. Ima je i na Wikipediji, ima je bilo gde na Google, kad čovjek traži, može da vidi sve ono što ste vi radili. Što kažem, nije slučaj sa stručnjacima, ekspertima. E, sad, to je taj fenomen koji me zanima. Recimo, govorit ćemo o ekonomiji, koja je suštinski ono najvažnija priča,
Ali kako vi vidite ovu situaciju sa takozvanim ekspertima u ovoj novoj vladi? Ništa se nije promenilo, znači nastavlja se ista pesma, ista meta, isto ostojanje, samo ubrzanje je luđe, jer je vođa cirkusa još veći ludak od svih ostalih koji su do sada smo imali, od 90. pa nova. Znači mi se nalazimo u velikom problemu. I vaši slušalci, prvo pozdrav svim slušalcima gdje god se nalaze. Znači mi se, pristao sam da gostujem danas, ja smatram da je Srbija u jednom od velikih problema, zato što ovo sve što se desilo od izbora pa na ovom način kako su vođeni izbori, to su jedni nedemokratski izbori u nedemokratskoj atmosferi. Kad vam daju recimo u gradu u kome sam rođen, ovdje mi smo kao ekonomski pokret išli, daju vam jedan minut dnevno. Znači to Slobodan Milošević nije radio. Dakle, imamo jedan veliki problem da je parlamentarna demokratija se pretvorila u parlamentarnu diktaturu. Kompletno, znači, NATO snage su ušle u parlament i one koji su briselski, znači, prvo, svi ovi tekstovi koje ja godinama pišem i upozoravam, a vidim da se sada u Evropi širi jedna odlična ideja da je Brisel i sve to što se radi iz Brisela, znači da to je jedan novi neonacizam. Ja sam vidjela to negdje u vašim tekstovima i to mi je, izvinite, privuklo pažnju u smislu da upravo ste govorili o tim nekim evropskim pobunama. Da. Znači protiv Evropske unije. U oni tom koji to ne prate, znači evo, ja sam dolazeći u vašu emisiju, znači ja sam 30 godina svaki dan na svetskim tržištima. Internet i sve ovo što danas ima omogućeno da budemo svake sekunde da znamo šta se dešava. Znači ogromno je nezadovoljstvo i veliki pokreti iznutra koji ovdje uopšte ne poznaju, znači od Italije, Portugalije, Španije, o Grčkoj više da ne pričamo, Francuske recimo, Austrije. Znači ja sam prošle nedelje bio u Austriji oko pokušaja našeg građevinara da dobiju neke poslove u Beču i onda sam imao razgovore sa Bečlijama koji su tu i koji jednostavno, znači ogromno je nezadovoljstvo ljudi koji shvataju da Brisel standardizacijama zapravo ubija osnovnu evropsku ideju. Mi Srbi smo evropski narod. Mi smo formirali tu Evropu, naša slovenska tradicija je dugačka 7.500 godina i sad od jedan puta mi imamo da iz Brisela preko Vašingtona, znači Vašington preko Brisela pravi tu takozvanu neoliberalnu ekonomiju koja se završila uništavanjem kompletnih nacionalnih ekonomija kroz zaduživanje. I to je manje više, nadam se, posle tolikih silnih govora i pisanja ovih posljednjih, ajde kažemo 14 godina, da su građani na svojim džepovima, leđima, životima, standardima osjetili šta znači taj neoliberalni koncept koji se zasniva na tome da onaj koji je bogat bude još bogatiji, onaj koji je siromašan da bude još siromašniji. Znači, i da nestane to. Samo 147 kompanija sve kontroliše u svijetu. Samo 147 kompanija. A vlasnici tih kompanija je familija. A familija je znači njih 13. To je od engleske kraljice koja drži 40%. Znači to je tako postavljeno. I to je hiljadama godina tako postavljeno, samo se imena tu menjaju. E sada, koliko ulogu igra Bilderbergova grupa? Ma ne, oni su smešni. Znači sve to ostalo kad oni, znači to su oni su kako oni su, ajde da upotrebim taj bankarski termin, oni su izvršni direktori velikog brata. Da, upitam veliki, zato što je to preplavljeno na internetu. Pa jeste, ali da bi oni su samo pro forme eksterno, čisto za javnost, da oni mogu da vide šta i kako se dešava, u stvari duboke vuku oni koji... To su Rothschild, Rockefeller. Dakle, znači oni vuku to sve što se dešavalo, ajde uzmemo 20. veka, da, znači da od dovođenja Lenina na izvođenje komunističke revolucije, ali vi imate recimo podatke, možda će to biti interesantno, od 1874. recimo do 1917. Da je, pošto je to bila carska Rusija i ona je primjerno išla ka kapitalizmu, znači jedan veliki skok je trebao da ide iz te seljačke Rusije feudalne da se uđe u kapitalizam, pogotovo što su imali velika bogatstva. I onda su ti upravljači sveta shvatili da oni nešto moraju da urade, jer to je taj pravoslavni svet koji je njima uslovno rečeno znači stran i opšte svet na koga oni ne mogu na taj način da kontrolišu i onda su oni odlučili da izvrše komunističku revoluciju koja je bila finansirana i to je sada sve poznato. Ali kad uzmete taj period od 1874. do 1917. onda vi vidite da je carska Rusija negde u oči 1915. već preskočila Standard Oil naftnu najveću kompaniju Amerike u proizvodnji nafte. Što je znači bio prvi signal da će Rusija se strahovito brzo, pošto je išla automobilska revolucija, da tako kažemo, jer najveći pronalazak s početka 20. veka bile su trake Fordove.
postavljanjem traka, on je ubrzao industrializaciju i pokazao, znači, kuda to ide. Automobili su, idu, znači, na benzin, benzin je iz nafte, nafta je strateško i počinje prvi svetski rat. Ono je sve što je pričalo se imperijalne podele sveta. Mi, nažalost, nismo imali ljude koji su to razumeli. I mi smo ušli potpuno sumanuto i u prvi i u drugi rat. Imali smo, recimo, imate na tamo Feldmaršal austrijski Klaus je objavio svoje memoare gde su oni nudili Srbiji, znači da to je bio taj takozvani drunk nach Osten sa osnovnim ciljem puta nafta na istoku da se to zauzme. Kao što su krstaši počinjali 1790. godine kad su išli, znači put na istok nije bio put da se osveti Hristov grob, nego je to bio put pljačke lopovluka pre ovih koje je papa poslao. Urban, znači pre njega su bio neki ludak Petar Prosijak koji je nekih 50 godina pre toga okupio preko 25.000 onako sumanutih i urodivih ljudi koji su im pričali o šta je sve istok, kako je tamo bogatstvo, šta ih sve tamo, kakav raj ih tamo čeka, i onda su oni tamo krenuli, ali bili su poraženi jer to je bila jedna skupina potpuno sumanuta i oni su doživjeli krah. Iza toga idu krstaški ratovi, znači sve ovo što govorim da bi se razumelo gde živimo, da bismo danas došli do ovoga šta treba raditi. Ja uvek kažem, nemoj da mi dolaziš sa problemima, daj mi rešenja, ali da bi znao rešenja mora da znaš istoriju. Da znaš istoriju mora da znaš, znači, nacionalne kretanja, moraš da znaš mentalitete, i mi smo u čitavoj toj priči u 20. veku mnogo stradali. Preko 63% muškog stanovništva je poginulo u jednom ratu koji je mogao da se izbegne. Drugačije, potom ide, znači, drugi svetski rat, ispravka, znači da ponovo radimo, znači, recimo Stojadinović je, nije bio pristalica uopšte toga da mi bilo kakve suprotnosti radimo sa Nemcima, jednostavno ne možemo da se borimo protiv toga i to će rešiti neko drugi, i onda dolazi do tog puča i sve već znamo. Što nas u stvari vodi u ovu priču danas koja nam se dešava. Jeste, znači onda ide da, ako nastavljamo tako, znači komunistički pokret koji onda tu, i onda Tito koji je veliki meštar sviju hulja, koji je fantastično to igrao jer je prosto talentom obučen je za te stvari, i onda sve se to dešava u nekoj tampon zoni od 45 godina jedne totalitarne vladavine u kojoj se zadužuje i bratstvo i jedinstvo zemlje koja je nastala na krvi Srba prvenstveno, a onda jednoj nerešenoj i nerešeno postavljenoj odnosima u toj državi. Znači, trebali smo 1918. u oktobru da poslušamo, znači, Vojvodu Mišića, najmudrijeg političara, odnosno vojskovođu, čoveka koji je imao političku, nije se bavio političkom, je imao političku viziju i rekao šta ćemo mi sa njima. I vi imate, recimo, pregovore koje je vodio Stojadinović sa Grovčanom, da Italija uzme tamo negde do Splita i da oni naprave ostatak da bude sve Srbija, jer je on smatrao da tako treba da se to podeli. Znači, mi to nismo razumeli. I onda Englezi koji su kolonijalni imperatori sa fantastičnom tom kolonijalnom politikom, 27.000 engleskih vojnika kontroliše kontinent od 800 miliona tada Indusa, i oni su ga držali pod kontrolom. Znači, mi nismo imali, to je moja cela priča, znači u 20. veku mi nismo imali inteligenciju koja je razumela to što se dešava. Onda imamo taj komunistički period gde je strada, sad vidimo, znači ovo od 1944. do 1953. godine ubijeno je preko 55.000-56.000 ljudi, znači cvet srpske inteligencije je stradao, jer je to namjerno urađeno. To se nije desilo tamo, recimo ja sam Krležijanac, ali Krleža da je bio Srbinom bi bio sigurno likvidiran. Jer on je to rekao, da li me ubio Đido ili Dido, to je potpuno sve jedno, misleći na Milovana Đilasa ili na Dida Kvaternika. Ali da je Krleža bio Srbin, mislim da bi doživeo istu sudbinu. Tako, bio bi, znači, kao i ovi ostali streljan. I, znači, ta srpska inteligencija, znači, doživjela taj jedan strašan teror, o kome tek sada počinje da se to... I onda smo, ta lažna zajednica koja je počela 18.
Ja sam to naveo svuda jer sam to kao tamo gimnazijalac pročitao, jedan sam od retkih možda koji je pročitao sva Kardeljeva dela, tako. Mene to baš zanimalo da vidim šta tu piše i u toj cestnoj aferi iz 52. godine ja nađem na jednom, možda sam imao neki 17 godina tada, ja nađem i čitam te stenograme sa te, tih komunističkih sastanaka i sad pošto su se pobunili 52. godine da nema, što bi Slovenci sad ulagali u Srbiju, Bosnu, Kosovo i tako dalje, onda je, i nastane tu ta afera i onda da bi sve prekino, Kardelj ustane i kaže, drugovi, prekidamo dalje raspravu, vi, tada je bila Federativna Narodna Republika Jugoslavija, vi svi znate da smo mi Slovenci ušli u Federativnu Narodnu Republiku Jugoslaviju privremeno, da bismo iz nje izašli. Stoji u stenogramu. To u stenogramu stoji i ja sam, kad sam to pročitao, ja sam bio šokiran. Ako pravite neku bratsku zajednicu, slovenski ilirski pokret i tako dalje, onda čekaj, zašto to tako ono stoji? Ono što su u stvari Srbi verovali, zašto tako su se borili. Zašto onda to otprilike muž i mladić i devojka sklapaju brak, a onda ona kaže, znaš, ja sada sklapam brak sa tobom, samo dok ne nađem nekoga ko je mnogo moćniji, bogatiji od tebe, pa ću ja onda da idem tamo. Ako je to onda brak iz interesa, onda je ta greška, oni ljudi koji su vodili Srbiju, što to nisu postavili da bude stvarno brak iz interesa. Mi smo tada mogli, čak je, znači Mihajlu Pupinu je rekao, rekao Woodrow Wilson, ne razumem, a šta ćete vi sa njima? Uopšte ne razumem. Zašto vi to sad ne ogradite, to bude vaše pa napravite. Naravno, to nije urađeno zbog niza stvari. I Nikola Pašić nije razumeo, ni prstonolastavnik nije razumeo. I onda to sve te nevolje koje su se dešavale, znači tako da je 41. godine stvorena atmosfera za klanicu nad Srbima. To je ponovo bila lažna priča o srpskoj buržoaziji koja je ostala, vi kad uzmete samo, ima istorijski izvori, znači sastav oficirskog kora u odnosu na proporcije stanovništva, vidjet ćete da glavne snage su držali opet isto kao Slovenci, Hrvati i tako dalje. Znači to je ponovo ta jedna naša božija naivnost, ili ono što rekao Nikola Tesla o nama Srbima, da mi imamo tu božiju naivnost i jednu vertikalu ka Bogu. I onda sledi smrt velikog diktatora, zadužili smo se tadašnjih ogromnih 20 milijardi dolara, što je danas smešno. Jer danas sve te zemlje zajedno prešle su 200 milijardi zaduženosti i onda i sada počinje to mučenje do 89. godine. 89. godine dolazi do istorijski gledano, znači dolazi do pada Berlinskog zida. Znači, Sovjetski savez nije više mogao tako da opstane, zato što ekonomski je bio potpuno pogrešno postavljen, on više nije mogao da postane i dolazi do pada Berlinskog zida. Ja sam tad uveliko počeo da pišem da padom Berlinskog zida menja se strategija. Znači, morate sada, znači, pošto sam dugo igrao košarku za sebe i za svoju dušu, znači kao u košarci kad imate recimo do tamo 70. godina igrala sezona, a onda su Amerikanci prvi uveli početkom 70. godina igra čoveka na čoveka. I, znači to je potpuno nova koncept. Naši ljudi koji su nas vodili, prvenstveno, znači prvi čovjek koji je imao veliku istorijsku priliku, ja sam njemu to na jednom sastanku rekao kad sam se sukobio sa njim, pošto sam ja tada radio u Jugobanci, bio sam glavni na tržištu novca, to tada nije postojalo, pričamo o 84. 5. i 6. a ovo se desilo 88. godine, Slobodan Milošević apsolutno nije razumeo svoje doba i umjesto da mi budemo prvi koji ćemo srušiti Jugoslaviju, mi Srbi, i da kažemo, na, ovo više ne može da funkcioniše. Jednostavno, ne želimo više ne da funkcioniše. Ajmo mi sad da vidimo kako ćemo, Slovenci neki idu, čao, doviđenja, laku noć, niste nam interesantni, da vidimo kako ćemo sa Hrvatima, da imamo šta ćemo sa Bosnom, sa Makedonijom, sa Albancima i napraviti jedan tu apsolutno dogovor, jer smo mi i kao najveća nacija i istorijski nacija koja ima svoju državnost bili za to prvi. Zato je mogao da odbaci komunizam prvi, ono što na najgori mogući način uradio Gorbačov, znači srušila se sad jedna imperija i u naletu od 71. godine kada je ukinut zlatni standard dolara, mi smo imali u naletu taj narastanje tog imperializma, da upotrebim upravo te marksističke, ali jako dobro one zvuče, znači imperijalna politika Wall Streeta, Pentagona i Bele kuće. Znači ja molim uvek u nastupu gledalce da neke, Amerika je zlo. Ne, ja volim Ameriku. I njen profesionalizam. To nema veze Amerika sa narodom, 308 naravno. Miliona stanovnika, od kojih 50 miliona živi na ulici, evo sada u FEMA, koncentracionim logorima, ti su ludaci. Beskućnici. Beskućnike vade i stavljaju koncentracione logore, tako da je to sve neka nova pojava neofašizma, neonacizma. A zar to ne liči malo na ono vreme kada su odvođeni Jevreji u koncentracione logore? Mislim, tako, znači, drugo imate tu niz stvari koje su u Americi dešava, koje su jako opasne,
za demokratiju, znači pričamo o izvornim temeljima demokratije i republike, gde to više Amerika nije, znači ona je jednostavno jedna oligarhijska struktura u tom trouglu, ponavljam, Wall Street koji kontroliše finansije i gde je znači u sedištu njegovom federalne, američke federalne rezerve kao privatna banka koja štampa novac i to je sada, to više cifre se ne mogu više pratiti, ta, to što se i na mom sajtu nalazi da je 17.000 milijardi. To sam htjela, jer meni to je uvijek privlači pažnju. Jeste, to je takozvani javni dug. Znači Amerika ima bruto domaći proizvod godišnji tu negde oko 16 milijardi, a to je njen javni dug koji je prerastao 17.000. Međutim, to je apsolutno netačna cifra, jer na to onda idu, recimo, samo na Visa karticama, oni su u minusu preko 20.000 milijardi, samo na Master karticama preko 15-20.000 milijardi. Uglavnom, negde, po mojim procenama, taj dug se sad već uvećano preko 400.000 milijardi dolara na 378 miliona stanovnika. I to ne može da se vrati bez, znači, dva načina su rešavanja ili svetski rat koga oni guraju i u ovom studiju kada me Milan zamolio isto sam o tome pričao da je Ukrajina najopasniji kad već pravimo, mislim da ako ste tako zamislili pa da bi došli do našeg problema, tako je, da. Prvo da tu platformu da razumemo istorijsku da bi mogli da kakve ćemo poteze da vučemo. Da, to je dakle, jako važno. I u tom trouglu, znači između Wall Streeta, Pentagona i Bele kuće, znači to su, znači postoji familija i njihov operativni menadžer je veliki brat, to su ovi izvršni direktori i onda idu ti glavni operativci na terenu, znači koji završavaju piramide. Sve. Znači piramida, Bela kuća kontroliše, znači Bela kuća kontroliše znači medije, CNN i tako dalje, sve ove koje vrše znači tu lobotomiju tog režima. Što vidimo kroz naše medije. Jeste, znači oni sada počinju priču kroz, znači to je propaganda koja priča o liberalnom kapitalizmu koji se zasniva na slobodnom tržištu kojeg apsolutno nema. Znači, daću jedan primjer koji smo mi 90. godina imamo firme po svetu i onda mi iz Bugarske smo, ja sam dao nalog da iz Bugarske odlična bugarska vina uvezemo u Ameriku. To je bila recimo 92. kraj 92. Nama je trebalo godinu dana, 88 dozvola su nam tražili. Sećam se 88 dozvola. Da, slobodno tržište. Yes, to je bilo to takozvano slobodno tržište, pa smo morali to preko Kanade da radimo i to napisali Kanađanima da imamo etički pripadnike Bugare, naše prijatelje, koji baš hoće u Kanadi da piju bugarsko vino i onda po tom etičkom principu su dali dozvolu. Hoću da kažem da priča o slobodnom tržištu je laž. Tako da svi ovi foliranti ovde koji naši od profesora univerziteta koji su na državnim jaslama od para poreskih obveznika, pa jer se zalažeš za privatnu, pa izađi sa državnog fakulteta, napravi svoj privatni fakultet pa dimo što ćeš da uradiš, a da ne budeš megatrend i da ne budeš uz SPS i ne znam nekoga koji je režim u vlast, nego sam napravi pa reci evo ja se zovem tako i tako, kod mene su ti profesori, studiranje kod mene tako i onda da vidimo kako će to da izgleda. Dakle, to ide ka lobotomiji, ispiranju mozga i pravljenju nevladinih organizacija koje su u stvari na ekspoziture takve jedne neonacističke politike, standardizacije. Što u stvari Putin razotkriva upravo ovim, kada kaže da oni moraju da se izjasne kao, jel tako, strani agenti. Pa u američkom zakonu nije dozvoljeno, znači da ni jednu nevladinu organizaciju, pošto je logično, nevladina organizacija znači što je nešto što je nastalo unutar tog društva, finansira se od ljudi iz društva, zato što neće da ili su protivnici vlade ili hoće alternativna neka rešenja i oni to je potpuno normalno. Tako da se u Americi oni također tretiraju na taj način jer ako vama neko spolja daje novac, onda je pitanje zbog čega taj ima neku svoju namjeru. Vi ste strani plaćeni. Tako, to je u Americi jako strogo kažnjivo i kad je Putin to isto uradio, onda su to ti principi dvojnih aršina kod njih. Znači, slobodno tržište je kada mi vas pokoravamo, kada vas dumping cenama uništavamo, kad vam kupimo za 23 miliona dolara Sartid, kad vam kupimo cementare, šećerane, banke, razorimo vas, kad ste vi naši robovi, to je slobodno tržište. Onog trenutka kad vi kažete, mi više to nećemo, onda ste vi teroristi i onda počinju napadi 99. na nas, onda se isceniraju niz stvari gde smo mi potpuno nespremni ušli u medijske igre koje su mogli, a imali smo te ljude koji su fantastični na stranim tržištima. Pa dobro, suštinski mi smo 99. ako se
ne varam, pre svega izgubili medijski rat. Znači, to je... Mi gubimo medijski rat od, znači, od 88. 9. Znači, znači, što u stvari govori da ko zna od kad su oni, jel tako, okupacioni mediji koji prosto služe... Pa naravno, znači, prvu grešku veliku, kad gledamo tu stratešku grešku, je napravio Slobodan Milošević, jer on je bio komandant parade. Imao je ovo što sad ima Aleksandar Vučić, pa ćemo doći na to, da bi razumeli. Znači, imao si svu vlast. Imao si 198 poslanika i vučeš pogrešne poteze. Znači, ne možeš u akcionarskom društvu da predem na biznis. Ako imaš 80% akcija, ne možeš ti sad da zoveš nekog tamo mađarsku stranku koja ima 0,3% akcije i kaže šta mi sada tu da radimo. Ti imaš tu odgovornost. Znači, ako se nalazimo u automobilu i nas je petoro u automobilu i jedan vozi, ostali četvoro moraju da imaju poverenje u njega ili će izaći odatle i reći ja ću peške ili daj meni da vozim ako vidi da on suludo vozi. Znači, mi smo imali jednog čoveka koji je izašao iz šinjela komunističkog, koji je bio zadojen tom ideologijom, sluđen je bio Titovim likom, još više je sluđen i zaljubljen prema svojoj ženi, znači, koju je doživljavao kao Rozu Luksemburg, i oni su, ona je stvarno verovala, ja sam proveo 78 dana na ratištu, 99. godine ja sam o tome pisao da je ona, po mom, onako kako dolaze informacije, gledajući lik i uopšte gledajući sve to, neka psihoanaliza, da kažemo, freudovska, znači, ona je stvarno verovala da, da mi treba da izdržimo i njega ubedila, 78 dana, 88 dana, 100 dana, onda će za toga proletarijat iz Engleske, Amerike ustati protiv svojih mrskih kapitalista, bankara i ostale. Stvarno je verovalo. Ja u to sam ubeđen. I onda je ona smatrala da će oni biti ta neka četvrta internacionala na čelu radničkog pokreta i tako dalje. Znači, potpuno jedno ludilo ljudi koji nisu razumeli. Što u stvari onda se može žive. Razumeti ona njena izjava koja je bila tako, mi smo u krvi došli na vlast, u krvi ćemo i otići, a? Jes, znači, psihopatološki slučaj, šizofrenije, ljudi koji uopšte ne razumeju čemu se radi. Juče, recimo, fantastično nominalno pročitam ova što je služila Hitlera. U 400... Da, videla sam, da. A jeste videli šta je interesantno? Ono što interesantno je da je Hitler ustao u 14 sati. Budio se u 14 sati. Da, mislim, to je zanimljiv podatak. Meni je to toliko podatak. Interesantan podatak. To su detalji. On je o jednom nekrofilnom liku koji je imao orgazam dok je govorio pre 300.000 ljudi, koji je imao psihopatološke smetnje. Ovo sve govorimo zbog opasnosti u kojima se danas nalazimo. Jer mislim da ćemo i doći na tu temu, jer je vrlo opasno stanje u kome se danas nalazimo zbog psihopatologije lika koji je dobio toliko vlast. E, i sad se to, ušli smo potpuno sumanuto, ako ne znamo da radimo, znamo da se bijemo, jedna bahata, primitivna, džiberska, džulovska srpska politika. Srbin sam, nacionalistama, prijatelji, kumovi, su mi Hrvati, Slovenci, muslimani, Bošnjaci, Šiptari, Mađari, što je, okej. Okay. Ali nisam profesionalan Srbin, razumem. Pripadamo jednom evropskom korpusu bele nacije i tako dalje. Međutim, problem je jednostavno što jedan primitivni, onaj, kako bih rekao, pijani srpski šovinizam, u kome su učestvovali i Vojvoda od Zarađale, Kašike, Toma Nikolić i Vučić i ostalo, oni su ta jedan najgori nacionalni ološ, je zloupotrebljavao nacionalna osjećanja. Jer stvarno... Znači, ali, Branko, zar mi to ne vidimo i danas? Jer pre neki dan sam upravo jednu emisiju pravila posvećenu ovoj priči oko naših medija. Ovo izvlačenje nekakvih kriminalnih tipova u prvi plan u smislu srpskih patriota. Zar pa namjerno se to radi. Pa to se namjerno radi. I određene grupacije koje se predstavljaju srpskim nacionalistima, šovinistima, oni koji su, mislim, oni su od strane državne bezbednosti namjerno postavljene i doći vlade ćemo do toga. Vlade uputiti na to, stidite se svog identiteta, zanemarite. E, to je drugi deo uništavanja gde se mi sada nalazimo, koji je najopasnije. Ekonomski su nas uništili, državotvorno su nas uništili i oni sada hoće da unište naš nacionalni identitet. I to je nešto što je najopasnije. Ako nam to unište, onda mi jednostavno nemamo više ni državu, ni naciju, ali ja se duboko nadam, zbog svega što se dešava, doćemo i do toga da ima elemenata za dobru novu strategiju gde će se taj preporod u Evropi i u svetu desiti, jer stanje je i u svetu neizdrživo. Dakle, da završim sad ovaj problem. Znači, kako ga ja gledam. Ja sam već od 81. godine, znači, izučavajući sam za sebe, još ja sam ekonomski fakultet studirao, a sam istorijom se bavio, imao sam dosta dobre prijatelje Albanci, onda su oni meni još rekli na radnoj akciji 77. godine da će biti pobuna
sećam ga se dobro, jedan koji živi u Frankfurtu, on je meni rekao, bio 10 godina stariji od mene, i on je rekao, bit će pobuna i mi nećemo živimo, oni neće da žive, kaže, sam otišao vidio da će, tu će biti klanica, sva što će da bude. Onda sam ja istorijski izučio i izašao sam 81. godine i taj tekst, nažalost, nije smeo student da objavi, zabranjen je, i ovaj, to je bio tekst moj o podeli Kosmeta. Ja sam tada smatrao da dovoljno da mi uzmemo neki 65, oni 35, da povučemo ograde visoke 10 metara i da jednostavno se raziđemo, da razlučimo ovce. I da na taj način upotrebljamo namjerno taj termin, a taj, jer oni uvijek kažu čije su ovce, toga su i njive. E, i da mi povučemo jednu granicu i da kažemo, e sad dajmo da vidimo kako da komponujemo novu neku Jugoslaviju na... Moj predlog je bio uoči 89. raspada i Berlinskog zida da mi idemo na konfederaciju i da nama Srbima odgovara konfederacija, znači moji su poreklom iz Trmice, znači jedno potpuno čisto etički, čisto srpsko selo na 16 km od Knina gde je bio pop Momčilo Đujić, ja sam sa njima razgovarajući, znači čito selo bilo manje više četničko. I na taj način su spašeni. I kad kažu, znate, revolucija, odnosno ustanak je u Hrvatskoj bio, ne znam, tamo 27. jula, to je potpuno laž, znači 10. travnja ili aprila, kad je pogrešena NDK, tog istog trenutka u našem selu su svi bili već organizovani i tako dalje, su se, jer su shvatili da će nešto da se desi. Dakle, mi nismo imali glavnog igrača, glavni igrač nije je bio u Domanovićevom smislu slep. I nije otvorio raspravu da kaže, e ljudi, ajmo, kao što ste imali crkveno narodne sabore u 12. 13. 14. veku, pa sad neki neki board direktora, ajde ih tako nazovem, ili neka pamet, kaže, šta mi sad tu treba da radimo? I onda sam ja intenzivirao, pošto sam jako mlad ušao u veliki biznis preko u Jugobanci od 84. godine, pete, pa sam sam se izborio, 15 godina nisam išao na godišnje odmore i jednostavno došao sam u poziciju da su me svi kontaktirali, imao sam mnogo prijatelja i vidio sam šta se dešava. Mi nismo imali, znači, glavno, oni koji povlače poteze, u istoriji je tako, znači, Hitler nije nastao tako što je on imao neke osobine koje niko nije imao. Imali ste takvi po mihenskim pivnicama hiljade Hitlera. Imamo hiljade Aleksandra Vučića. Tako je. Da. Vi imate Isus Hrist. I onda ljudi dođu i kažu, znate, ali on je prvi razapet. Pa ne, ali Rimljani su Pontije Pilatije i uopšte izvršavao samo ono što je bilo zahtev da se razapinju svi ti koji lažu, kradu, petaju i tako dalje. Znači, to je bilo nešto uobičajeno. Znači, to je sad iskrivljivanje istorije. I mi nismo imali. Znači, onoga koji je razumeo tok stvari, šta mi treba da radimo, ta konfederacija, nećemo da živimo, ajmo da vidimo prvo račune. Kao što Evropska unija će propasti, ja sam prvi izašao sa tim na ovom internetu, znači to mora da propadne, jer smo svakog dana u Evropskoj uniji, i znači kad u Italiji ispod Milana, kada gledamo recimo farme krava, i kad onaj koji ima, ne znam, 1000 i po krava, meni kaže, ima da ih sve pokoljem Italijan, jer ja ne mogu više ove briselske debile da izdržim, i mi ćemo sve ove krave da odnesemo direktno u parlamentu Rimu, ili kad mi onaj u Veneciji kaže, mi nećemo više sa Rimom, jer je Rim u minusu 15 milijardi evra i nas više nije briga. Čak ako se ne varam, kod nas i krije dobro da je otprilike Rim negde bio u situaciji preoglušenja bankrota. Jeste, oni treba da bankrotiraju. Mm. I on iz Venecije kaže, šta mi imamo sa Rim? I mi ćemo da se, jer mi smo bili netačka republika i pre njine, oni rade su, i tako dalje. Znači, te trenutne tendencije ka separatizmu, uslovno rečeno, potiču iz tog briselskog neonacizma koji hoće sve da standardizuje, tako da banana mora da bude pod 7 stepeni 2 minuta i 57 sekundi, ako to neće, da paradajz mora, što ako vi volite veliki paradajz, ovaj voli marav, ne razumem, zašto, za krastavac mora da bude tako do toga, da li krava treba da sluša muziku i ne, to su, znači, bio sam tamo, video sam te ljude, znači, to su jednostavno, to je onaj najgori mogući ološ, u Evropi, koji je otišao u Brisel i koji je sad lobotomiran od strane Wall Streeta, Pentagona i Bele kuće, i sprovode ono što im je naravno. Oni imaju velike plate od 25 do 50 hiljada evra i oni sprovode to što je sve. I sad Evropa počinje da se budi. Ali doćemo do toga, to je vrlo važno za buđenje Evrope. Da završimo ovaj sam, znači, taj ulaz, znači, imali smo ulazak u raspad Jugoslavije, ušli smo potpuno nespremni, sa pogrešnje, branili smo Jugoslaviju umjesto da je mi prvi rat.
branili smo komunizam, umjesto mi prvi da kažemo dosta je bilo. Završena priča, šta je bilo, bilo je, svako sebi, idemo da gradimo jedan novi narodni kapitalizam, etički kapitalizam i nešto, ali to neće biti kapitalizam ovog tipa banditskog i razbojničkog, banksterskog, da se pljačka, nego znači gdje je ostao privatna svojina. I prvi zakon koji je trebao, ja sam čak radio, pomagao Anti Marković, on je imao veliko poštovanje prema meni, ja nisam bio član ni jedne stranke, ali bio sam javna ličnost, jer sam 90. bio najmlađi predsjednik banke u Istočnoj Europi, to ljudima bilo interesantno, izlazio sam sa tim svojim idejama i da mi treba jednostavno da napravimo jednu konfederaciju na čistim računima i sa jednom jakom socijalnom pričom za pravljenje socijalnog društva, ne socijalističkog, nego za beskućnike, znači za sve one koji ne mogu da rade, za zaštitu radničkih prava. Besplatno školsko zdravstvo. Da, i dan danas je zdravstvo. Znači, mora da bude besplatno zdravstvo, mora da bude besplatno školstvo, moraju svi, zato što su građani Srbije, da imaju 15 kvadrata, moraju da imaju po glavi, po čoveku, moraju da imaju, znači svako mora da ima litru mleka, litru jogurta, ne znam, 150 grama mesa dnevno, znači to Srbija može da da, jer na 4,9 miliona hektara obradive površine mi možemo da pravimo 100 milijardi evra izvoza. I kad sam ja to 90. počeo da govorim, vidio sam da tu potpuno u srpskoj javnosti nije bilo razumevanje, jer je isto bilo spinovanje ovog tipa, a mi ćemo njima j majku, pa će oni, mi smo tradicija ratnika, mi samo dunemo i oni će nestati. Ja sam vidio da to, ta pijana srpska politika koji su nas brukali na svakom mjestu, ako zadrigli sa, pa čekaj, nisu četnici, pa ne, kao što su sad prikazani. Čuvane Jagnjići brigade. Da, ali to nije to bilo. Znači, to jednostavno prikazali su sad u ovome Dražu Mihajlovića. Čekajte ljudi, pa on je čovjek bio koji je odlikovan 1912. Pa odlikovan 1913. Po 14. ranjavan, odlikovan. Drugo, nije bio Metiljavko, nego stvarno, znači ne pripadam uopšte toj ideologiji, ali drugo, završio u Francuskoj. Znači, školovan čovjek bio energičan i tako dalje. Oni ga prikažu kao, i to su ti stereotipi u kojima mi, zato što se to sve spinuje. Nažalost, ljudi koji su vodili Srbiju ništa od toga nisu razumeli. Mm-hmm. Mi smo tada počeli razgovor o formiranju opozicije i tako sam se ja 88. na 9. upoznao sa Zoranom Đinđićem. Ja nisam teo da uđem u bilo kakve stranke, bio sam javna ličnost čije ugled rastao u jugoslovenskom društvu i pričao sam tu istu priču da mi treba da idemo na konfederal bez rata, da se raziđemo kao Slovaci i Česi i da napravimo nešto novo i da sve, i ideja Balkanske federacije je lepa ideja, jer je to slovenski narod koji je još od vinčanske kulture, to je taj slovenski narod koji živi tu i koji je stalno tu i nije došao u nekom 5. 6. veku, to je potpuna laž, nego je on stalno tu. Nažalost, bahata, primitivna politička struktura koja je tada vodila Srbiju ništa toga nije razumjela. I mi smo završili u svim porazima, iseljavanjima, ratovima. I ono što mene naročito zanimalo, a čekajte, što ne otvorite raspravu? Ajde da raspravljamo. Ajde, nađite se na tom crkvenom saboru pa da vidimo što... Mi ništa ne rešamo. Mi danas imamo, tako, koliko, 20 i kusur godina status izbeglica u Srbiji. Da, pa van pameti. I mi imamo potpuni krah. I ta politika je, znači, totalni promašaj bila, znači dok je on njima trebao i onda je, a Amerikanci su jako praktični. Kad mi trebaš, ti tu si. A kad mi ne trebaš, ja te bacim pa kao cigaru, pa te još izgazim nogama. Znači, mi smo kao saveznici u dva rata. Saveznici u dva. Znači, prirodna sklonost američke politike je bila prema Srbima. Mi smo izašli i iz tog jednog pobedničkog, gdje smo stradali jezivo, posle Jevreja mi smo najviše stradali. Ali kad uzmete na poimanju države, mi smo najviše zapravo stradali. Znači, mi smo onda iz filma stradalačkog tog ušli direktno u kaubojski film, hollywoodski, 16-razredni, u kome smo mi postali Indijanci. Mi Srbi smo postali Indijanci. Od Marka pa na ovamo, pa do Kosova. Znači, i mi smo postali. I onda kaže, jo, to je bila tih godina putovati po svetu, pošto sam tad non stop bio napolju i živim non stop u Beogradu. To je bilo stvarno rizično, jer jednostavno ljudi su vezali za nas Srbi da, sve nešto što je bilo. Da, propaganda je bila grozna, pa taj, još i dalje taj, traje negde. Jest, taj model je pukao, znači, 99. godine, mm-hmm. kada nešto što se moglo na drugačiji način rešiti nije rešeno, znači, i onda je krenulo bombardovanje. Posle toga oni su shvatili da ne mogu na taj način Srbiju pokoriti i onda su promenili. A to je, onda je ušlo tih 70 i nešto miliona
dolara kod opozicije, znači ja sam bio svedok, taj novac je išao direktno preko svih njih opozicionih političara i onda već je situacija... Sećam se čuvene Veljine, neke izjave, mislim, na jednoj... U kožnim jaknama. Da, da. Da, ja sam, mislim, to je nenormalno bilo. Ja sam te likove znao i pošto prema novcu imam profesionalan odnos, znači novac jedan evro je jedan evro, to se svuda u svetu gleda. Znači onda sam video bahate primitivce, malograđane, skorojeviće koji što su... Što i vidimo kroz ono kako da, žive. Da, oni su jednostavno nametnuli se i ono što je rekao negde 99, kada smo mi, ja sam to finansirao tad neke seminare koji su bili i onda došao neki engleski sociolog, ne se setim imena, 92. mislim da je bilo u Herceg Novome i onda je on pregledao tu našu opoziciju i onda on rekao jednu fantastičnu rečenicu koju sam zapamtio, nije bilo u medijima, on je rekao ovo nisu dobri ljudi. Ja sam to zapamtio. I to sve je samo rečeno. Sve rečeno. Znači, princip DOS-a, ali sad ide istorijski talas. Istorijski talasi se menjaju ako su nekad bili na 100 godina, 18. 19. vek i tako dalje, onda su oni već u 20. veku menjaju na 50 godina. Mm-hmm. Pa se spuštaju i onda od 80. godina, odnosno 90. razvojem interneta, novih tehnologija, oni talasi idu na 10 godina. Sad se opet oni smanjuju, pa idu na 5 godina i tako dalje. I onda, znači, taj vladavina 90. 2000. se završila. Ja sam 88. na tom sastanku rekao Slobodanu Miloševiću da će on završiti na ulici kad bude milion ljudi protiv njega. I to se desilo. Znači, 90. godine. I šta smo sad imali? Znači, imali smo jednu potpuno nesposobnu opoziciju da razume šta se dešava. I ja sam, učestvujući sa njima u čitavoj toj stvari, ponadao se da će istorijska odgovornost za novo doba, a to je da se izgradi moderna Srbija, da se napravi republika sa institucijama, država sa institucijama, da se obnovi privreda, da napravimo nešto sasvim novo. Što i dalje nemamo. Ja sam mislio da će to biti neka, kako kažem, njima velika odgovornost i da će ono zbog te istorijske odgovornosti preuzeti to i napraviti nešto novo. Nažalost, odmah posle 5. oktobra, ja sam već 9. napisao članak Prevrtači, gde sam vidio, znači, čim je ovaj ušao u Narodnu banku sa ekipom, ja sam, znači, rođen u Zemunu i igrom tog rođenja svog znam tu čitavu kriminalnu strukturu, jer sam odrastao sa njima na tučama, basketima i tako dalje, i onda je to bilo za te ljude koji su važili za kriminalce, bilo kažu šta je ovo što se dešava, koji su vreovi neki Zemunci, Dušan Spasović ekipa i tako dalje. Pa, sako ko je hteo da vidi i sa strane, mogu je da vidi otprilike, znači, šta ti tražiš sa tim čovjekom. I oni su, i onda su oni poverovali kako su oni izvršili, znači, nastalo je zapravo, Pekić je to najbolje, najveći srpski pisac, Borislav Pekić je rekao, ni jedan sistem ne propada dok se unutrašnji elementi tog sistema potpuno ne razore. I 99. posle bombardovanja narodu je bilo potpuno jasno da više taj sistem ne može da opstane. Znači, magarca da je opozicija stavila, magarac bi dobio, ne, nisu više za to hteli. To je taj istorijski ciklus koji se završio. I Amerikanci, ja sam išao na jedan razgovor u Sveti Stefansu, pozvali me Christopher Hill, njegov brat i ekipa, da razgovaru, bilo nekih 3-4 meseca pregovora, da li ću da dođem, neću, ja sam došao i taj razgovor je bio vrlo interesantan, oni su smatrali da ja imam najbolje karakteristike da budem premijer, svi su me znali, ja sam rekao, mene politika stvarno ne zanima, ja nisam taj, imam čoveka s kojim smo se mi to dogovorili, tako u tom je Zoran Đinđić ušao na tu priču. Ja sam se stvarno ponadao, pošto on ipak je filozof i dugo u opoziciji, da ćemo mi sastvoriti nešto novo, tako je bio dogovor od 89. godine, međutim, sproveden je model, ja sam se odmah posle 10 dana povukao, kad su ovi ušli u Narodnu banku, i ja sam vidio da to nastaje jedan primitivni skojevski komunizam neoliberalnog tipa sa svim onim pričama japijevskim, i ja sam odmah to povukao, onda je bio pritisak moje porodice, prijatelja, daj pomozi, onda sam ja ušao i 100 dana smo odradili i stavili 4,5 milijarde dolara, evra, projekata na 100 i definitivno u februaru 2001. godine sam izašao i od tad sam potpuno zabranjen. Da, baš sad hoće kažem, od tad u stvari ide ta, tako da, potpuno. Znači, to je model koji smo gledali svuda po svetu, koji se zasniva na tome, rekao sam već, onaj koji je boga da bude još bogatiji, počeli su nagodbe sa tajkunima i taj model, znači glavni, sad imamo drugog čoveka koji ne razume svoje doba, iako je filozofski obrazovan, to je Zoran Đinđić, znači mi sad pričamo o njemu kao istorijskoj ličnosti.
Tako je. Znači, kad kaže, ne treba ga pominjati, pa čekaj, mi ne pominjemo nekoga, znači, zato što je to što se desilo je velika tragedija i za Srbiju, i za naš narod, i za njegovu porodicu, ali i njega i tako dalje. Ali on se prekombinovao sa kriminalcima i odatle sve je počelo. Znači, ti kriminalci koji su sebi ubedili da su oni njega doveli na vas, što je van pameti, nastavilo se to dalje i znamo kako je to, ja sam na tržištu tolike godine i znamo kako su prve krađe već krenule na struji 2001. godine u januaru i sve te iste kombinacije. I taj model je ostao, kad sam ja rekao, ali ovo je pogrešno, tu smo se mi razišli 2001. u februaru, on je mene rekao, pa to što ti hoćeš da uradiš, to je dugačko. Ja kažem, dobro, a šta je, koja je prečica? Pa prečica je tako što će Amerikanci nam dati 6 milijardi dolara i doće... To je nešto Pandanove izjave Lazara Krstića, morali smo... To je nastavak cijele te priče. Ne bismo zaduživali. Da. I doće će dve multinacionalne kompanije gde ćemo mi da budemo... A šta ćemo mi da radimo? Pa mi ćemo, kažu, samo da ubijamo porez. Ja sam rekao, slušaj, ne, bio sam ako sam ja energičan i ja sam to poludeo. Rekao, moja, ja neću uopšte tome da učestvujem, to su gomile budalaština. Kada 300.000, imaš moj mobilnik, kada 300.000 ljudi budete zvalo, opkolilo u vladi, pozvaćeš me, ja ću proći kroz ti 300.000 ljudi, izvuću te napolje, ti ljudi jednostavno neće imati gde, morat će da traže pred vladom rešenje svojih problema. I nastao je neoliberalni koncept, oličen u svim tim likovima. Znači, ja sam prvi ustao protiv tog koncepta, rekao, šta će se desiti? Jer to je ona čuvena Labusova rečenica, a zašto bi mi proizvodili ako možemo da uvozimo? Ja sam tu, jer sam rekao, dobro, zašto ti jedeš ako sam ja jutro sjeo? I onda su cela ta ekipa, koja nije imala nikakvog iskustva i znanja sa privrede, ušla u jednu tu istorijsku priču, potpuno pogrešno, i mi danas imamo sada trećeg čoveka, koji je, znači, sad je prošlo 14 godina, Zoran je stradao, znači kada je hteo da prodaje, znači mi smo jako dobri bili. Znači ja sam jedan od retkih koji na koga on nije imao uticaj, nego obrnuto. Znači jel svi ovi koji pričaju kao on, pokrete kao on ima, znači on je iako bio stariji od mene, ali mi smo potpuno iz različite miljeja došli. I on je streljan onog trenutka, on je streljan onog trenutka kad je hteo da promeni. Jer ja koga dobro znam, on je hteo 3-4 meseca pre streljanja, već su počeli signali da meni dolaze, da je on potpuno pogrešio, shvatio šta je urađeno i on je počeo da šalje signale da on mora nešto tu da menja i počeli su ljudi da me razni kontaktiraju i onda je jednostavno ekipa zlikovaca oko njega i učestvovala u čitavoj toj priči i on je doživio to što je doživio. Nastavilo se sve sa do dana, znači onda dolazi, znači imamo lažno, ja ga zovem, ideolog verbalnog legalizma Vojislav Koštunica i u posljednjim, znači, izborima, ja sam rekao da to je jedna dobra stvar ovih izbora, što je napokon Vojislav Koštunica demagog nacionalni i izgubio, jer je sklonio se sa te političke scene koja ceo taj patriotski blok kvari iz prostog razloga što čovjek je M je nesposoban, M je ideolog verbalnog legalizma i videli smo šta su sve njegovi radili pod krinkom tog nacionalnog heroja i tako dalje. I onda dolazimo sa tim periodom od Borisa Tadića do Aleksandra Vučića. Znači, Boris Tadić je bio jedan potpuno lik tih 90-ih godina koji je bio onako beznačajan. Manekin. On je onako služio nama za bezvezne, uopšte bezveznjak neki. I onda su oni koji upravljaju događajima, znači to su stručne službe, recimo CIA i ti koji lobotomiraju, onda su oni opredelili, znači koji tačno znaju. Znači, kada je, to sam ja objašnjavao njima, ljudi, pa nije ministar spoljnih poslova Amerike. Može ona da izgleda kako god hoće, ali ona je 30 godina unapred pripremana za to mesto. Znači, Obama je pripreman, tačno se zna u Americi kad će žuti doći za predsjednika. Znači, oni to rade. To su čitavi timovi koji to rade. I njima je sad trebao neko takav i oni su Borisa Tadića bukvalno ubrzali. I dobili smo, znači, predsjednika sa svim onim četiri godine, one od 2008. do 2012. koji je njima trebao da završi priču. Ali nije mogao da završi priču koja je došla na red, a to je bilo Kosmet. Da bi, pošto je već urađeno sve što je odrađeno, onda su oni morali da promene glumca. I onda su doveli velikog patriotu Aleksandra Vučića. Da, znači koji je već pripreman godinama unapred. Znači, ovo je vrlo važno razumeti, ne dolazi niko, koji je pripreman
već unapred, još od 90-ih godina, znači sve to pripremano i mi sad imamo... Znači... I imali smo pred izbore 2012. tu obojenu, jel tako, nacionalizmom priču, mi veliki Srbi nećemo dati Kosovo, a idemo i Evropa i Kosovo, da bi normalno sve to što je bilo u predizbornoj priči potpuno zaboravljeno bilo već dan posle izbora. Jer se istovremeno svakoga dana narod upada u sve veće probleme. Ne može da preživi, nema posla i egzistencija mu je ugrožena. Između toga, da li ćemo deca imati šta da jedu i šta se dešava sa Kosmetom, on će reći, znači to je ona, to je negde 1860. godine bila rasprava da li Šekspir ili Kobasica. Pa da, to vidimo kroz ankete koje postavljaju građani na ta kažu, pitanja. Jel? I to je sve, znači, postavljeno... Mešanje baba i žaba. Jeste. I onda su oni, njima je trebao neko koji, znači, to je sve tačno što ovi analitičari koji su to kritikovali, znači, rekli da, znači, njima Boris Tadić da je rekao mi ćemo da priznamo briselski sporazum i ostalo, bilo bi nemiri na ulici. I onda je to neko, znači ništa nije slučaj, to nije teorija zavere, jednostavno tako svet funkcioniše, sve tako funkcioniše. To ne znači da mi sada treba, i sad ću ići na ta rešenja, znači to ne znači da mi sad treba da se ubijemo, sve tako funkcioniše, a mi sad trebamo da se prilagodimo čuvajući da svoje razumemo. Da ga razumemo, znači ako staviš italijansku kravatu, pa to ne znači da si Italijan. Znači, ti imaš svoj srpski nacionalni identitet, ti imaš svoje... Znači, to je ona osobina modernog srpstva koje nama treba. Nama ne treba zatucano, pijano, primitivno, glupo, šovinističko srpstvo. Nama treba moderno srpstvo, nemanjičko srpstvo. Kada se Stefan Nemanja, kada ga je Manojlo drugi polovog doveo, kada ga je doveo u ovaj... u Konstantinopolj, kao on je bio visok 2 m 6 cm, bili su po, dame su poludele kako on zgodan bio. I on je nosio tu jednu, to je za mene idol državnika, koji je razumeo kako funkcioniše istok i zapad, koji je razumeo šta on treba da radi u Mlecima, šta treba da radi kod pape, a šta treba da radi sa istokom, sa Vizantijom. Znači, mi nismo imali takvog, zato mu je i dinastija trajala 300 nešto godina, znači mi nismo imali takvog vizionara. Znači, promašio Milošević, pa je potpuno promašio Đinđić, to su dva najveća krivca, i onda ovi između su reciklirani ništa, igrači, i mi sad imamo sljedeću situaciju jako opasnu. Znači da su oni jednostavno doneli, oni koji upravljaju svetom, oni su doneli odluku da, znači, Kosovo mora da ima svoje, da se završi ta priča, i napravili su taj bućkuriš, ovo, Vojvode, šovinisti, SPS-ovci, i oni su to i oni su ono što su obećavali 2012. sve izokrenuli. Što u stvari možda negde govori da je bilo potrebno da svo to vreme Šešelji bude u zatvoru, ali tako bi on možda pričao ovde neke priče koje su interesantne. Šešelj je jednom, znači... Kuvao bi vodu duže. Da, to je najinteligentniji srpski političar. Međutim, njegov glavni problem je, znači, njegova nemanje mere i prevazilaženje svih mogućih mera, to sam ja njemu i rekao, mi smo potpuno dva različita poimanja srpstva, ali ono što je uradio u Hagu, to je jedna velika, velika stvar, znači mislim da se time potpuno oprao svega što je odrađeno, jer on je pokazao ono što je tu vrlo važno bilo, on je pokazao vrh srpskog kuma, jer se on pravnički fantastično odbranio i pokazao da su ovi fah idioti. Ono što mi na tržištu koji smo svakog dana znamo masovno, da mi nismo tamo neki varvari, bantu, crnci i ostalo, nego da mi smo stvarno narod koji je inteligentan, ali sa bogatom istorijom, ali narod koji ima jednu veliku manu, a to je, znači, naša mana, znači pored svih ovih dobrih mana, da imamo dobru dušu, da smo naivni, da nismo zločine pravili, to što ti pojedinci jesu, to treba da kažnjeni budu, ali mi nismo genocidan narod, kako su oni nama prikazali, ali naša loša osobina, znači jedna potpuno jedna povodljivost, mi smo jako povodljivi, i to je naša što loša se u stvari osobina, vidi, i nesposobnost se... političkog organizovanja, znači da taj egocentrizam, ja sam sad taj, pa će ovdje, znači to je važno u pravljenju nove opozicije za spas Srbije, jer se mi nalazimo u jednoj opasnoj zoni potencijalnog izbijanja građanskog rata, jer sve što se dešava na relaciji NATO-Ukrajina-Rusija će se odraziti direktno na nas ovde, i koristim ove medije. Znači, sve ovo što sam do sada pričao je prošlost, da bi izvukli jednu nit,
Jer suština prošlosti da napravimo greške. Odmah da kažem u svim, znači ne pravim ja, ja nisam plaćeni politički analitičar, u dobu od 81. pa na ovom sam ja non stop pisao, govorio, predlagao. Mi se danas nalazimo u opasnoj zoni izbijanja potencijalnog građanskog rata u Srbiji ukoliko dođe do vojne intervencije u Ukrajini i sukoba NATO snaga sa Rusijom. Jer će se Srbija podeliti na partizane i četnike, odnosno na eurofanatike bliske vlasti koji će reći samo Brisel sve što kaže NATO i ostalo. Ovo što i proruske stvari. I 80 ili 90% građana koji će prirodno osjećati i šta mi treba da radimo. Tako da, ja mislim da sam u jednom tekstu to napisao, da mi a ovo što je premijer u svom ekspozeu izneo, to vidim da je Leo Cohen to pohvalio, što je po meni potpuna budalaština. Sad mi smo kao neutralni. Sad smo da, mi drug Tito. Upravo sam htjela pitam, zar nije došlo vreme od opredeljivanja? Ja smatram lično da ovo što se sada radi je potpuno pogrešno. Mi sad glumimo, zabili smo glavu u pesak. To je pravimo se blesavi. Pravimo se blesavi, to sam već kritikovao pre 6 meseci kad je Koštunica neodlučni i da ne upotrebljam dalje ništa. Znači, izašlo se neutralnost. Znači, ta priča da će se sad pojaviti novi drug Tito koji će tako vešto plivati između jedne i dve potpuno, ovde se radi o sukobu civilizacije. Imperija u rastrojstvu, zvana socijalističke američke države, jer oni su zapravo pretvorili u to, znači sve intervencije poreskih obveznika ka bankama, spas banaka, to je čist socijalizam. Znači, to je sukob neoliberalnog koncepta koji je bankrotirao i propao, i sukob nove civilizacije, jedne koja smatra da treba da se sačuva nacionalni koncept, pravo ljudi da razmišljaju, pravo ljudi da imaju svoje nacionalno osjećanje države, i to je ovo što Putin radi. I Putin je, koji je došao tihim državnim udarom, što sam ja u 91. imao u Rusiji, u Moskvi i banku i ostalo, tako da sve aktere znam i znam kako je došao na vlast. Znači, nije Putin došao na vlast izborima. Ne. Nego ta jedna velika istorijska sreća što, eto, to kad mi kažu, pošto meni telefon prisluškuju od 90. Ja kažem, pa okej, mora da zarade neke tvoje pare kad prisluškuju. Jer ja sve što mislim, kažem javno. Znači, nema potrebe ništa neće čuti. Ali, jednostavno, to je obaveštajna služba koja radi, državna obaveštajna služba koja radi u interesu države. To je ruski primjer iz 1998. godine, kad je izvršen tihi državni udar zahvaljujući jednom fenomenalnom liku, Anatoliju Sopčeku, koji je bio Petregušku celu tu grupu vodio, a Putin je tu bio potpuno nebitan lik. On ga je izvukao iz anonimnosti i rekao on će da bude, jer ga je već trenirao. Znači, može u državi, da bi se napravio preokret, može državna bezbednost i ljudi, evo ovi ljudi iz državne bezbednosti koji slušaju, to je njihova odgovornost. Kad vidiš da je Jelcin lut, da je pijan, da ga ponižavaju svi ostalo, znači tvoja obaveza... Državu baca na doboš. Tako je. Znači, ja sa čovekom koji je ušao unutra na taj razgovor sam bio, imao sam prilike da ga upoznam, znači kad su oni ušli kod Jelcina, prvo što Jelcin je rekao, kaže nemoj da me ubijete. I on je shvatio čemu se radi. A druga rečenica, rekao nemoj da mi decu pobije. I onda je rekao, ako možete da ostavite i napravljeni taj istorijski dogovor koji je fenomenalan. Znači, nije došlo do trvenja i tako dalje. E, to je odgovornost tajne službe države. Znači, država je iznad svih nas. Da bi ona štitila naše, ne zato što treba država da bude totalitarna, nego ona treba da štiti interese svih građana, a ne samo jedne grupacije. I sada mi dolazimo u ovoj fazi sada, znači, posle jedne... ja sam to tada kritikovao i rekao da je Sirija poslednja, znači ja sam imao lične interesne, poslovne interese, bolje rečeno poslovne interese u Libiji sam imao. Imao sam već kartu za 17. februara za sastanak sa Gaddafijem, Sejfom, celom tom ekipom tamo, i onda je 15. to nastalo. Ja sam odmah napisao 5 stvari koje on mora odmah da uradi. Gaddafije sam ukapirao što se dešava, da 5 stvari koje mora odmah da uradi, da odmah siđe sa vlasti, da raspiše parlamentarne izbore, da sina ovoga koji je stvarno školovan u Londonu i ozbiljan dečko, da napravi nekoliko stranaka pobočno i da na taj način postavi sve te demokratske principe i oni bi opet dobili. Nažalost, on je, uopšte nije razumeo doba, on je čak rekao internet, to je glupost.
Znači, dok mi je rekao, čekaj čovjek, mi moramo da vodimo internet ratove, on to uopšte nije razumeo. Ok. I desilo se da. I Libija je tako stradala. Onda je nastala... Evo, danas nemamo nikakve izveštaje iz Libije koja je bila pretrpana, jel tako, vesti su samo o Libiji govorili šta se tamo radi dok je Gaddafi bio živ. Pa oni su... U smislu, evo, danas Libije... tamo je haos, o tome niko ne govori. Da, u Libiji, pošto baš je ovde moj prijatelj Kavoš iz Sepke, on je pukovnik avijacije, i znači gledano, znači Libija se nalazi u jednom velikom problemu. Znači, ko zna Libiju, znači što se tačno zna ko je koga ubijao. Oni su plemenski podeljeni. I to će biti veliki problem naredni sigurno 10-20 godina. Ali to je primer kako su uništili zemlju, niko ne postoji. A gde su, gde Berlusconijeve, gde onih, ne znam, gde je 200 milijardi u kešu što su otišle Berlusconiju, Sarkoziju, gde su, da je taj novac? Gde je 35 milijardi dolara koje je ovaj mali u avionu odleo kad su nazvali ovoga Gaddafija, kad je 2008. godine berza potonula i hitno je trebalo 35 milijardi keša. Tako on je rekao, uzor, taj novac ne poznaje. Znači, Gaddafi je vukao potpuno pogrešna potez i desilo mu se nazvalo to što se desilo. Međutim, to je ta imperija sad. I imperija sad ide dalje. Onda sam ja napisao tekst da je sljedeća Sirija. Onda se desila ta Sirija i onda je to u nekoliko navrata da Putin mora napokon da prelomi. Jer po mom mišljenju je bilo sljedeće. Sirija, Iran, Ukrajina, Rusija. To je otprilike neki redosled koji sam ja predvideo. Da će se to logično desiti. Pa čak svoje vremena ima i ona izjava na internetu Clarkova otprilike koje će sve one države biti na repertoaru. Mislim, tako da. Znači ništa novo. Da. To je neka logika. Ništa ja tu nisam izmislio. Nego jednostavno promišljamo i stavljamo, igramo se na šaha i gledamo. Pa raširimo atlas pa vidimo. I onda je Sirija traljavo išla i oni su već bili spremni na da u Siriju potope i spremali se za već sankcije, ne može se raditi, mi imamo dosta dobre odnose u Teheranu, to je jedna sjajna nacija, jednostavno istorijski drevna nacija i onda je se lomilo u Siriji, šta će se u Siriji desiti i napokon je onda jednostavno nešto se desilo, prelomio me Putin i to je bilo, znači pričamo o njemu kao komandantu koji vuče poteze. I on je prelomio u Siriji. Znači nekoliko S-300 je otišlo tamo. Po nekim izveštajima, ja ne mogu da kažem da li su zvanični, nisu. Pa možda i on tad shvatio da je sledeće Ukrajina. Prelomilo se, nekoliko aviona je oboreno, S-300 je tu bio i tako dalje. I onda ima ona čuvena scena kada pred novinarima Cameron, premijer Engleske, govori kako će se ići na intervenciju, a nema pojma da u parlamentu parlament izglasava i da su svi protiv toga jer su kapirali da Rusi brane. I sada šta je tu važno za razumevanje te geostrateške? Znači, neko mora pijano, bezobrazno, nadmeno, pokvareno kauboju da, ajde upotrebim baš zemunski, rokne šamarčinu. Neko to mora da uradi. Neko to, jer on ne može drugačije da se zustavi. Znate, ona priča hrišćanska, ti postavi desni obraz, pa kad te udari okreni levi obraz, to ne pije vodu. Znači, negde moraš na silu da odgovoriš silom. Jer Nemačka se nije slomila, ni Napoleon se nije slomio u Francuskoj. Nemačka u Francuskoj. Napoleon se slomio pred Moskvom, kao što se i Hitler slomio pred Moskvom. I sada je došlo do toga da je u Siriji su oni se povukli. Ali, bolesni um, ono što slušalci treba da znaju, znači svetom upravljaju šizofrene psihopate koji imaju ideju da pobiju oko 6 milijardi čovečanstva. Kako beše, beskorisni jedači. Jest. Jer oni smatraju da je svet prenaseljen. Onda sam ja napravio, kod Malugarskog sam napravio analizu, da potpuno matematičku analizu, da 7 miliona stanovnika planete može da stane na Australiju. I da svako ima 11,4 ara. Znači kuću plus 11,4 ara. E, šta možeš, koliko na jednom aru koliko možeš dobiješ paprike, na drugom aru koliko možeš dobiješ luka, na trećem aru koliko možeš dobiješ pšen. I došli smo, i ako uzmeš samo jedan ar, dostaviš da ga iš piliće u tovu 90 dana i tako dalje, ja sam izračunao, znači jednostavno, da bi bilo, da po svakom članu domaćinstva bi bilo mesečno 17 kg mesa. Što niko ne može da pojede, jel? Niko, no. Znači, da ta priča
kako je čovečanstvo prenaseljeno. A o čemu govorimo? Pa evo, Sjedinjene Američke Države su prazne, sem 3-4 grada. Bravo. Pa mislim, to je glupo. Pa evo, ja sam napisao kritiku za, za ovaj Nebraska, fenomenalni film. Mm-hmm. Znači, svima savjetujem da pogledaju film, jer ljudi se iznenade. Pogledajte iza, dok oni putuju, kako Amerika je. E, to je prava Amerika. Pusta. Siromašna. Sećam se tamo negde 90, ne znam, neke druge treće, mi smo tako fabrike gledali, da isto tako se našli negde daleko, pojma nemam, dolno bilo. I kaže, ovo, su neki protesti tamo. Šta je sad, koji su ovo protesti? Hajmo da vidimo tamo, čim se nešto dešava na ulici, meni je to interesantno, znači, to je ta neka demokracija. Sad mi dođemo tamo, šta je, čemu protesti? Oni kažu, mo dosta više, kaže, nemamo vodu. To je neka 92. ali treća. Kaže, mi nemamo vodu, prvo oni tamo kradu pare, ali oni se bore da, da im se uvede vodovod u ta priča, jel, kako je spinovano, sad pitate nekoga našega od 16, 17, 18 godina kome je Amerika pojam, oni možda shvati da, da je to u stvari realna Amerika. I mi smo došli, znači, u konfrontaciju sada dve civilizacije. Jedna imperija koja propada, i druga imperija koja se javlja na bazi toga što je dobro vođena, ima resurse. Znači, Evropa, Evropska unija propada, euro propada, dolar propada. Jer to je već, da ne ponavljam, ako ljudi su gledali te emisije, znači da sam objasnio, prvi na, u Balkanu su prenošene te emisije svuda, da je odnos zlata, srebra prema dolaru, prema hartijama i sve ostalo. I sad mi imamo... imamo trenutnu situaciju sledeću. Znači, šizofreni likovi smišljaju kako da izađu iz tog problema, jer kriza je izazvana. Znači, kriza jednostavno... Da, to još 2008. Zašto? Da bi se uništile države, kao što je slučaj Grčke. Znači, imate Solunski neki list je preneo jednu moju ideju koju sam ja... Ja sam odmah posle izbijanja krize... Zanimljivo je da su baš one države koje su svesne svoje nacije. Znači, tako, je Grčka je prva... Da, šta je Grčka trebala da radi? Znači, to je pet prvi potez. Znači, ili znaš da radiš poteze, imaš prave poteze ili nemaš poteze. Kada je Đinđić ceo postao premijer, ja rekao sam, daj mi prvi pet poteza. Napriši mi sad ovdje prvi pet poteza. Popiješ kafu, drugi potez, treći, on nije znao nijedan potez koji da povuče. Kao što ovi, doćemo do tog ekspozea, koji su to potezi. Isti slučaj, znači, kad se lomi istorija. Znači, ili imate ljude koji su istorijske ličnosti i razumeju čemu se radi, ili imate one koji ne razumeju i te nacije dožive svoju veliku nevolju. Znači, mi imamo istoriju, imamo imperiju u rastrojstvu, socijalističke američke države koje bukvalno raspadaju se u financijskom slomu koji se radi. Došli su do svog vrha, tako je. I sada, pa, Vizantija se 400-500 godina raspada. Znači, pa Turska neki 100 i nešto godina i tako da. Znači, mi sad, naše generacije žive u raspadu imperije neoliberalne. Evropa će imati veliki problem. Kinezi su meni rekli tamo kad smo bili pre 2-3 godine u Nanjingu, Guangzhou i tamo, kaže, Evropa je za nas muzej voštanih figura. Znači, Evropa nema energiju ovu za potrebno za industrije, za, znači, nema nedostatak energije. Stara Evropa. Treba je nova radna snaga. Veliki problem ima, Afrika se sada ulazi u Evropu, kolonije sada dolaze i vraćaju danak tih od pre 150-200 godina. Znači, Evropska unija je potpuno pogrešno postavljena i Evropa nema nikakvog interesa ni za kakvim ratom, jer ona ima toliko svojih problema da njoj sada treba... I sad ta evropska ideja... Što nas u stvari, ja se izvinjam, vraćam da je onda razumljiva izjava Merkelova, ona kad je govorila o multikulturalnom projektu koji je propao. Propao. Da, tako da, to je propalo jasno, i to da. Svi znaju da je propalo. Znači, i Evropa će ići ka desnici, odnosno čak ka oblicima ultradesnice koja će reći, čekaj, pa ako je moje dete nezaposleno, šta me briga što si ti došao iz Senegala, pojma Turske, otkud znam, Srbije, doviđi, tako je. Znači, znači će rast na to, opet ide sukob civila, da ćemo mi da štitimo belce, belu rasu i tako dalje. Znači, Evropa se nalazi u ogromnim problemima. I prirodna snaga nama, koja je u Evropi, to su te evropske vrednosti, ne vrednosti Evropske unije. Znači, to je važno da razumeju slušaoci. Znači, Evropa i Evropska unija nije isto. To je ključ. Mi trežimo ka Evropi i evropskim vrednostima, jer smo evropski narod i mi smo podarili, Sloveni i Srbi, sa njima su podarili Evropi civilizaciju prvu.
Znači, ali ne Evropska podela unija. Slična, da se razume, znači prosto administracija Sjedinjenih Američkih Država i Amerika kao narod koji tamo živi, to su dve različite stvari u tom smislu. Tako je. I ovo, znači, Evropska unija nije Evropa. Mm-hmm. Jer gde god dolazimo po Evropi, mi vidimo kuknjavu na Evropsku. Znači, to je vrlo važno razumeti. To je briselska otuđena, neonacistička birokrat. Pa vidite kako ona odmah... Dilovi Brisel, Washington, kraj. Pa čekajte, to se pokazuje ko je komena. Znači, on je proglasila se vlada i ona je već sutradan došla. Čekamo, mogu kažem, ma ne možeš sutra da dođeš. Moja ideja je bila, koju sam rekao Đinđiću, kad je slično tako Javier Solana, došao sam rekao, ok, ajde da postavimo jednog glumca, stavit ćemo ga da bude pukovnik koji perfektno govori španski, koji će, kad on se pojavi na aerodromu, reći, gospodine, vama je zabranjen ulazak u, jer vi ste vodili NATO zlikovce, snage koji su bombardovali našu nezavisnu i samostalnu državu. Dakle, time pokazujete svoj stav. Znači, da niste slina, da niste ljigavac, da imate svoj nacionalni državotvorni stav, to je ono što mi nemamo. I to su, znači, na zapadu naši prirodni saveznici su oni koji Evropu doživljavaju na potpuno drugi način nego briselski neonacisti. Na istoku, to je Rusija. Tu nema velike... I sad vi kaže, mi ćemo biti neutralni. I sad on kaže u ekspozeu, da, mi podržavamo našu... mi imamo dobre bratske odnose sa Rusijom, a istovremeno podržavamo teritorijalnost Ukrajine. Što je dosta i normalno. Pa, pogledaj šta se dešava u toku jutrašnjeg dana, šta se sve tu dešava, ginu ljudi, ona istrada i tako da. Znači, mi imamo jednostavno i mi se sad nalazimo... Stvarno su šizoidne izjave, mislim, to je... Mi se sad nalazimo na prekretnici koja, jer to šta će se desiti, to je sad stvar velikih sila, mi tu ne može... Ali šta će se, to što se desi kod velikih sila, kako će se to odraziti kod nas, to je ključ zbog čega sam i došao u ovu emisiju, da pokušam da, jer vidim da je potpuno ti analitičari, ja nemam pojma, znači odmah da se ogradim, nisam politički analitičar, znači uopšte ne znam šta to znači, jer 90% građana promišlja. Ja? Pa naravno, svako ko je politički svestan može da može da promišlja i da otvorimo raspravu pa ćemo doći do toga, ali mi se nalazimo u vrlo teškoj situaciji. Pa evo, s obzirom da malo smo i više od sat vremena u ovom prvom nekom segmentu govorili, ali dobro, otprilike vrlo bitne stvari smo objasnili, Branko, ako se slažete, to jednu kraću pauzu, pa ćemo da nastavimo u drugom delu ono što je, ajde kažemo ovako, osjetim. Ja sam bio malo duži, nisam takav, samo da bi stvorili platformu za razumevanje situacije u kojoj se nalazimo, da bismo, ako u ovom drugom delu pričamo o potezima koje treba povući. Upravo tako i onome što nam je činiti i šta možemo očekivati što se naše drage Srbije tiče. Srbija, zemlja čuda, vraćamo se za par minuta. Kao što obećah, evo, vratili smo se brzo, nadam se. Znači, malo nikotina udahnuli. Srbija, zemlja čuda, moj današnji gost, gospodin Branko Dragaš. Imali smo jedan zanimljiv sat, ovako, u kome smo, eto da kažem, slušali upravo izlaganje gospodina Dragaša vezano za, ajde, neki istorijski put i kako se u stvari... Nije ekonomija bila. Nije ekonomija, da, malo smo ju preskočili ovog put. Da krenemo, ajde, ovaj drugi deo razgovora, otprilike došli smo do ovog nekog sadašnjeg trenutka i svega ovoga što nam se sada dešava, koji su nam putevi, šta nam je činiti, pre svega... Možda da počnemo od onog ekspozea Aleksandra Vučića, koji je bio onako poprilično sumanut. Nerazumljivo mi je da čovek koji treba da vodi ovu vladu se razume u sve. Da. Znači, prvo, mi se nalazimo u opasnom trenutku i nastavljam ono što sam rekao, za nas je jako opasan sukob NATO snaga i Rusije na Ukrajini. Mi imamo NATO vladu, ako se... Jeste. Problem je što imamo, smo dobili jednu totalitarnu vlast i zato im ne treba dati 100 dana da bi oni kao pokazali šta znaju. A zašto im je trebalo 40 dana da formiraju vladu? To je isto pitanje. Znate, već su 2 godine oni na vlasti. To je ista ekipa, Murta i Kurta su se samo promenili u jednom potpuno nedemokratskom, nedemokratskim izborima u jednoj atmosferi linča, medijskih potpunih zatvorenosti. Oni su uspeli da uplaše građane Srbije, one koji nisu izašli, i 48% koji su dobili glasove, odnosno to je negde 23-24% u stvari biračkog tela. Znači, potencijal Srbije koji se protivi ovoj vlasti su svi oni koji bi mogli da spreče ovo što može da se nastane. To je uvođenje kulta jednog čoveka, jer ovo je jako opasno što se dešava. Znači, a to je primjer konvertita. Uvek su
A i malo je problem matematika i statistika. Matematika pokazuje da 5 miliona ljudi nije podržalo Aleksandra Vučića. Statistika kaže da je to 40 nešto posto. Da, da, pa ovo sam rekao. Znači, otprilike 20 i nešto odsto je to podržao. Mm-hmm. Sad tu treba znati strukturu da ima 781 ili 800 hiljada ljudi koji rade u, u javnim preduzećima, koji su na budžetu, 1.730.000 penzionera. Milion 730 hiljada penzionera, to je jedan od najvažnijih podataka, i 1.702.000 radnika prvi put u istoriji Srbije broj penzionera je premašio broj radnika. I... Ako pominjemo penzionere, ja se izvinjavam, evo dozvolit ću vam da, da nastavite priču, samo mi je jako zanimljivo ovo što se on ogradio kad je rekao da neće ukidati penzije za sad. Da li to znači da mi već u septembru možemo da očekujemo da je to... Evo da vam kažem za razumevanje čitave situacije. Za dolazak u ovu emisiju ja sam pre neki sat vremena uradio jednu malu analizu za vas. Poklon za sve slušalice, znači Snage naroda. Mi smo se od 1. četvrtog do 28. četvrtog zadužili 343 miliona evra. Prosečna kamata zaduženosti je preko 9,88 u dinarima ili 4,243 u evrima. To znači, da bi preveo na jezik običnih ljudi, mi se zadužujemo 180 evra u sekundi, odnosno mi se zadužujemo 645.000 evra na minut. Da možete shvatiti šta je to. E, nezanimljivo. U takvoj konstalaciji zaduživanja sistem ide u slom. Znači, prvo pitanje je kako ćete ove godine vratiti milijardu evra kamate? I to sada kamata je dostigla sa nekih 0,5% u budžetu, kamata se popela na nekih skoro 7-8% izdvajanja za budžet. Zaposlene ide negde oko 28%, 30% za penzionere, znači vama sada kamata svake godine sve više i više raste, zato što zaduženost raste. Znači, to i još se zadužujete. Još se zadužuje. Da. Znači, narkoman i dalje počinje sve veću količinu droge da koristi. Znači zaduženost, kamata 1 milijarda, 4 milijarde evra dospelih obaveza, to je 5 milijardi, i budžetski deficit koji će realno biti prikazan taj negde 2,5 milijarde, odnosno koji će on zvaničan biti prikazan, ne realno, 2,5 milijarde evra ove godine, međutim u sa van bilansima i svim onim, to je pravo čudo šta se sve tamo nalazi, to je sigurno negde preko 7 i nešto milijardi evra, jer se sve fiktivno prikazuje. Znači, mi smo bankrotirali. I moj pokušaj od 2008. godine, gde sam prvi izašao i predložio da se bankrot obznani, da podvučemo crtu, objašnjavao sam na niz mesta zašto je bankrot lekovit, da se prekine zaduživanje, da se naprave timovi stručnjaka iz zemlje i rasejanja koji će napraviti nešto novo, jedan novi ekonomski program. Mi smo dobili, znači, jednu prevaru 2012. godine na onim majskim izborima, koja se završila izdajom Kosmeta, i na, zato su i dovedeni tamo sa briselskim sporazumom koji je katastrofa za sve to što se... Znači, oni jednostavno... Kosovski institut, sada armija se njihova formira, znači to je stvarno neverovatno da, da do te mere oni ubeđuju narod da to nije... da to nije odvojena država da, nego i dalje da je to deo Kosova, da to prosto zaprepašćujući. I sada kada su taj deo posla odradili, sad su dobili, zato su ih prekomponovali. Čekajte, ako ste vi tako u ličnom vašem biltenu koga imate dnevnim novinama, pobjavljujete da se Dačić viđao sa ovim kriminalcima, sa ovim, znači optužujete da su uništili Agrobanku, da su uništili Galeniku, sve to što mi znamo, pa kako je moguće da taj čovjek u ovako teškom trenutku dobije, za Srbiju dobije tako značajno mjesto kao što je ministarstvo i to on sam najavio haj, kad da. Je ušao u skupštinu pre ovih svih dešavanja, ja. Kako da ne, odmah se pozdravio sa haj, to je bilo, da li ovo najava da će on biti ministar spoljnih poslova, nisam video to, da, znači mi imamo sada jedan veliki problem, jer će po ekspozeu koji je izneo, znači, premijer, to je MMF, Svetska banka, vlada zadužena da uništi do kraja ekonomiju Srbije. Sa Kori jedne Udovički strane, je znači Kori Udovički, ona je dve godine mlađa od mene, znači sam ja bio četvrta godina fakulteta, ona druga, znači ona je apsolutna ekonomski ubica, ništa ne zna iz ekonomije ove naše tržišne, privredne i ostalo. Duško Vujić je jedan narodni
bi se reklo, ni smrdi, ni miriši, znači čovek jednostavno, ja njega znam još od 90. godine, pošto mene Ante Marković dosta cenio i zvao me na lične konsultacije, da, jer ja sam čovjek koji sve što misli kaže i nažalost do sada nisam u strateškom delu pogrešio. I Duško Vujović je znači direktno birokrata, visoki birokrata Svetske banke koji je poslao da završi sa privredom i to je ono što je o ovome, ja ga zovem Mališa Pališa, ovom malom dečku, stvarno to nemam komentar, sve što sam mogao sam napisao, znači on dečko ne zna gde se nalazi. Lazar Krstić, naravno. Da, Lazar Krstić, znači i tako da je ekspoze zaprepašćujući. Prvo, kada vi govorite 3 sata ekspoze, to je znači dokaz da nemate apsolutno pojma šta ćete da radite. Drugo, kada idete i dajete metafore od bureka pa nadalje, to je stvarno neprimereno jednom ekspozeu, pogotovo kad kaže da je u 5:20 legao, znači da apsolutno nisu organizovani i nisu napravili, u 40 dana nisu znali šta da naprave, znači sad ja pišem ekspoze, pa čekaj, ako su bili ti izbori, zar nije normalno da ti već imaš svoj program ljude? Ono što je meni neshvatljivo, znači imate, u socijalisti izgube lokalne izbore, znači to su pravila demokratije u zapadnim zemljama i to bar treba učiti. Znači, vladajuća stranka lokalne izbore izgubi predsjednik republike iz vladajuće stranke, premijera smeni su u ponedeljak. U utorak se imenuje novi premijer, u sredu novi premijer postavi svoj kabinet. Viktor Orban pobedi u nedelju, sličan neki rezultat je bio, on u ponedeljak izlazi sa novim kabinetom. Kakav si ti to genije, spinovani, demagoški, sa tim prenemaganjem, jer čovjek ima problema psihološki, a mi ćemo imati problema sa njim. Znači, kakav si ti to genije da tebi treba 40 dana da, pa čekaj, se bio... Izražu. I pritom još što radiš, onda u 5:20 završavaš, još se hvališ kao da si, jel? I ono što je neverovatno, to sam dao tu jednu metaforu, znači, nastradali saobraćajne nesreće, dođe urgentni centar, dovezu hitna pomoć i ostali, sada hirurg koji treba da, a naučio sam od hirurga, imam mnogo prijatelja hirurga, da je važno tačnost, redosled poteza, a ne brzina. U brzini možete da mu nanesete smrt. Znači, ali redosled poteza je važan. I vi sada imate hirurga, pacijent je, znači, tu traži hitnu, tačnu, preciznu intervenciju, a hirurg kaže, e, sad ja idem u biblioteku medicinskog fakulteta da uzmem anatomiju da, i da ja vidim, podsjeti, da otvorim prvi čas poglavlje i da počnem tu da vidim šta tu treba da se radi. Mi to imamo upravo s ovim čovekom koji je postao vođa, premijer i jedan lik potpuno nedorasto za istorijski trenutak u kome se mi danas nalazimo i mi se nalazimo u velikoj opasnosti. Dakle, ekspoze je pokazao prve njegove poteze. Igrom slučaja sam tu večer gledao Borisa Begovića i ne mogu da veru. Ja nisam još ekspoze bio čitao, imao sam, bili smo sa privrednicima imali smo neke sastanke oko nekog izvoza i onda sam počeo da čitam tebe, to stvarno ne mogu da gledam. A sam tokom noći počeo da čitam i onda tad sam prvi put ceo utisak nedelje odgledao iz prostog razloga, želeo sam da vidim šta će ti ljudi da kažu i onda je Boris Begović sve govorio, a nije rekao onu suštinu, a to je da se, znači, nastavlja taj pogubni neoliberalni koncept u rasprodaji. Znači, zato su dovedeni i to je suština. Ne da li će građevinska dozvola da bude izdata, to su stvari koje se rešavaju jednim potezom, nego suština to je, zato što i Boris Begović pripada tom sloju neoliberala koji treba sve treba rasprodati, a on sedi na državnom fakultetu i pa ako treba sve rasprodati, ide na privatni fakultet, napravi svoj privatni fakultet i dana, pa da vidimo kako će to da izgleda. Znači, slažem se sa što je napisala Dana Popović, da je to mehur, to je odličan jedan od njenih najboljih članaka, da je to mehur od Srpske nesposobne stranke, koja jednostavno doživljava sada svoju ogromnu lažnu popularnost, jer je tu ušlo, svi su iz interesa ušli unutra, ne treba zaboraviti da je Savez komunista imao 2 miliona članova i da se kao mehur raspalo. To će se raspasti pred događajima koji su pred nama kao mehur. Jer su oni samo ušli interesno tu da se ovajde
i to će vrlo brzo, znači nema nikakve ideologije, samo ideologija. Jedna slušateljka je baš juče lepo stvar primetila kad je pominjala ovu priču oko kao takozvanog spontanog okupljenja podrške SNS-u. Ono, to nije bilo, mislim, spontano. Da. I onda je ona rekla njeno zapažanje, ako su oni mislili da je to pokazatelj koliko su oni popularni, oni su u stvari samo time prikazali svoju nesigurnost. Da, ja sam u četvrtak bio u Nišu, držao sam predavanje o krizi, zaprepašćujuća je bila puna sala i trebao sam da, i bio sam u Niškoj televiziji i trebalo je to da traje 20 minuta, još sam se iznadio da su me pozvali, znači direktno sam bio u emisiji, to je trajalo neki 4-5 minuta i odjedan ušao čovjek i moralo to da se prekine, znači jednostavno to je, znači neko je napravio pogrešan potez i mene doveo i ta emisija, ja mora vrlo, da se prekida. Znači ja sam vrlo brzo izašao iz toga. I da tad sam čuo, samo tamo pošto ja imam dosta dobru ekipu u Nišu, ljudi već godinama, i onda su oni rekli da, da se potpuno pripremaju ljudi za nedelju, aktivisti, da znači po istom modelu autobusi i idu, da, to, za mene to bilo, znači to je jedan takav demagogija i populizam, znači čoveka koji, kome sve to hrani svoju bolesnu sujetu, i to su sve dokazi, i ovo sa RTS-om su dokazi. E pa to sam htjela da pitam, šta u stvari znači ovo sada, ova hajka na RTS-u od strane SNS-a, znači baš zato što smo se dotakli medije? Pa mislim da, da vođa ulazi u jednu ozbiljnu, u ozbiljan problem, da je nedodirljiv, da niko od njemu ne sme ništa ružno da kaže, to hvalospevi moraju. Hvalospevi, da, i to je jedna opasna situacija, pogotovo kad on kaže, pa dajte, nema niku ideju. Zamislite vi, a to je pa ta džinđičeština. A je li to, ja to stvari ono zovem, što je najavljivao u predizbornoj kampanji obračun sa ekstremistima? Sećate se isto te priče, čak i Ružica potvrdila da on njega podseća na Džinđića. Pa sad ovaj ubrzani hod, pa trčanje u stepenice, to je sve maska. I za toga postoji jedna potpuna nesposobnost. Pa sad danas u novinama Kori Udovički je kasnila 3 minuta. Izvini što kasnije. To su, znači, bro tone. I ti umjesto da preduzimaš mere, da spašavaš ljude sa tog broda koji tone, da praviš prave strateške poteze, ti u stvari sa tim sitnim detaljima, to je bio problem isto Đinđića, znači ti pokušavaš da dobiješ popularnost u javnosti koja je potpuno tu nepotrebna. Suština njegovog ekspozea je zastrašujuća, a to je znači da će se u prvi dana prodati Telekom. Sećate se da je negde u oktobru, da li 27. čini mi se oktobra 2011. godine, su oni rekli, Vučić i Toma Nikolić, da će svojim telima braniti Telekom. Tako je. Znate, e sad je to problem kad neko ima takvu promenu svesti do te mere i sada nasilno hoće sve nas, znači pere se sve to što se, i sad nasilno nas hoće da sve ono što je suprotno od njega, znači kritiku ne mogu da podnesu uopšte. Znači to je osobina uopšte srpskih političara. Znači imate Dragana Đilasa, Borisa Tadića, znači oni isti su. Znači jednostavno oni kritiku ne mogu da podnesu, nego to su mali feudalci koji u okviru svojih pljačkaških hordi koje to rade, znači su nedodirljivi. Znači dok on priča o borbi protiv kriminala, na drugoj strani partijski kadrovi zauzimaju i gutaju sve što je preostalo. I zato on rekao, ne znam da ste primetili pre dva dana, da već počelo da on ima problema sa svojima, koji, pa normalno, ta horda kad je došla, sada ona hoće da pljačka, da uzima, da... Koji je tu moj deo? Koji je moj deo? Ti sad dovodiš neke koji su nisu tu ni prisutni. Znači, lepio si plakate, išao si tamo, donosio si i sad jedan puta ti nemaš ništa, sad neko se pojavio kao ekspert i to uzima. Ovo što se najavljuje, znači, jako dramatično. Znači, to je rasprodaja EPS-a, da 40, znači, po principu bit će Etihada. Znači, šta vam rekao? Pa to je rekao ekspozeu. 49, recimo, manjinski deo će se biti, da će se nekome, jel? A taj manjinski će određivati menadžment. Pa to je suprotno bilo kakvoj logici akcionarskih društava svuda u svetu. Većinski je jer on upravlja. To je suština upravljanja. A manjinski mora da sluša većinskog, da se dogovaraju, ali većinski odlučuje. Ne, on je to najavio. Znači, to je Telekom, to je EPS, to je RTB Bor, to je, znači, to je verovatno komercijalna banka, znači ide se na rasprodaju Galenika, ide se na rasprodaju svega onoga što nije do sada rasprodato sa brzom počelo privatizacijom, da, odnosno rasprodaju, može, ne može, sa tih 154 u restrukturiranju koji će se, to će biti klanica.
Znači, sve to što je najavio, to najavljuje jednu veliku klanicu u privredi i ja mislim da će on vrlo brzo imati problema sa svojim sopstvenim članstvom, jer kad vi imate oko milion ljudi koji rade na budžetu, koji od tih milion ljudi 90% ljudi živi očajno, jer to što on ima 45-50 oni su ili 100.000 dinara koji jesu veliki novac sad ovde, ali je problem što su oni zaduženi. Kurs od 116 je nerealan kurs i to će da eksplodira, ali možda se brani. E sad, svako smanjivanje... Branko, koji je realan kurs od? Pa to je matematika, znači u zavisnosti kako ga radite. Znači, ali unakrsno moje mišljenje je da negde oko 220-230 minimum, jer ako ga radite na infostan, poredite koliko vam je bio infostan 2001. koliko danas, vidjet ćete da to 15 puta narastu. Ako ga poredite sa cenom hleba i tako dalje. Znači, kurs ubija izvoz. Ubija našu privredu, substitucija uvoza na takvoj mogućnosti onemogućena i u takvom ekonomskoj politici nemoguća i vi imate da od 2001. do recimo danas, do evo današnjeg dana aprila 2014. godine preko 70 milijardi evra je otišlo na spoljno-trgovinski deficit. Da ste imali substituciju uvoza, ostalo bi u Srbiji 35 milijardi. Sa 35 milijardi u Srbiji, vidiš, znači naš bruto društveni proizvod je maksimum 14-15 milijardi evra, on ga prikazuje na 32 milijarde evra. Naša zaduženost, znači oni samo gledaju javni dug, je 21 milijarda evra, ali prava zaduženost je sledeća. Građani su, znači pojednostavnije da bi me razumeli, jer ljudi vole kad jednostavno, jer sve što je pametno je jednostavno. Onda posle ti idi na savjet ekonomista, upotrebljaj kapitalne koeficijente i ostalo. Znači, da pojasnimo. Građani su dužni 6 milijardi evra. Kurs se pomeri malo, znači 100.000 ljudi sa deviznom klauzulom koja odmah mora da se ukine će biti u velikim problemima. Na minusima se sigurno nalazi preko 300.000 ljudi koji su u minusima sa kamatama koje su bile i do 80%, sad su preko 34-35% sa nikakvim mogućnostima da se spase. Islandski model koga sam ja, znači sve što sam pisao 2008. 2009. primenio Island, ta mala zemlja od nekih 300-400.000 stanovnika, i to je model koji treba da se primeni u Srbiji. Oni su proglasili bankrot, je li tako? Da, da, oni su proglasili bankrot, uhapsili političare, konfiskovali svu imovinu političara, imali su ovoga staroga političara koji danas je 70, što je fenomenalan lik, znači koji je jednostavno shvatio svoju istorijsku ulogu, i oni su konfiskovali su imovinu, rekli su Holanđanima i Englezima što ste ste kockali baš nas bile, otišli su na referendum i rekli su da li ste vi zato da mi sada grcamo i vraćamo špekulantima pare, narod je rekao nećemo se rekao doviđenja, to je demokratija, ne zanimate nas. Ono što je jako važno, možda ljudi ne znaju da je pre 4 meseca da su izglasali da su banke se mnogo nakrale na patnjama islandskog građanstva naroda, i što oni imamo slučaj u Srbiji. I oni su rekli, repo, 2 milijarde evra su otpisale banke sve kredite građanima. Građani su kod nas zaduženi oko 6 milijardi evra, to je 6 milijardi. Država 21, to je znači 21 i 6, 27, i negde oko 21 milijardu evra je zadužena privreda. Znači to je 408 milijardi evra. E sad objasnite mi. 408 milijardi evra, vi prikazujete da pravite 32 milijarde evra, što je laž, vi pravite neki 14-15 i to je nategnuto. I znate što je problem? Vi date 100 dinara, ja vama dam 100 dinara, vi date drugom 100 dinara, on isti 100 dinara trećem, petom, desetom i tako 10 vrati se meni, koliko to sa dinara u opticaju 1000. Pa nije to isti 100 dinara koje smo mi ratili. To je problem tog prikazivanja. Sada objasnite, kako ćete vi da vratite 47 milijardi evra kada vi pravite godišnje 14-15 milijardi evra? Potpuno razrušena industrija. Nama treba, znači ako bi stope rasta Srbije bila 1%, godišnje mi ćemo za 100 godina stići 89. Ako budu 2%, bit ćemo za 50 godina. Moje pitanje slušalcima, našima iz rasejanja i svima onima koji danas živimo u katastrofalno teškoj, nikada ovako, ja sam 30 godina na tržištu, to je katastrofalna situacija u kojoj se mi danas nalazimo. Kako ćemo se mi vratiti u tu 89. godinu za 50 i 100 godina? Nama trebaju stope rasta 30%, 40%, 50%, zato što smo mnogo propali, i ja duboko verujem u rješenja, masa rješenja već izbačena šta treba da se radi, međutim nama je sada glavni problem politika, znači kako
okupiti, znači dva načina su promene. Znači ili će se promeniti u Rusiji, istorijski gledano, znači Rusija imala sreću što je imala odgovornu KGB koja je izvršila unutrašnji državni udar i doveli Putina. Odnosno Putin je metafora ruskog čoveka sa pameću, znanjem i ono što volim da kažem sada, znači oni Putinu idu svi na ruke, jer on je školovani obaveštajac. Znači ovi od Obame, Merkel, oni su diletanti, potpuni klinci za njega. On je školovan. On je školovan za krizne situacije. I da potpuno metaforu poznaje, znači on je džudista koji ima tamo neki crni pojas i koji zna da se tuče i na ulicama i ovako, a oni su baletani koji su došli njemu na strunjaču, kaže to, i on ih tušira prvim potezom, oni kažu, pa vidi, on je nas tuširao. Znači, to je razlika kada imate državnu bezbednost koja razume šta je država i kako da se sačuva država. Mi u naznakama, ja to ne vidim ovde. Kako onda možemo da razumemo ovu napad Aleksandra Vučića na državnu bezbednost sa svim ovim pričama oko ubistava Ćuruvije, pa evo sad imamo tako ove nove naznake vezano za koje, kakve stvari gde se hapse ljudi iz... Pa freudovski. On je izgovorio nešto što je podsvesno Freud kad bi analizirao. Znači on je rekao vlast je ubila Ćuruviju. Ćuruvija po strukturi toga što radio novinar je bio u delatnosti njegovoj ministarstva informisanja. Znači da neko iz tadašnje vlasti koji je recimo bio ministar financija kaže Ćuruvija ubila vlast, onda vi kažete dobro, ovo je vodio neke tamo trezor financija i ostalo, vjerojatno nema pojma šta se ovamo dešavalo. Ali Aleksandar Vučić je bio direktno ministar informisanja, znači to je jedan veliki problem. Ima još najgori zakon o informisanju i kazne koje su, znači on će tek pokazati svoje pravo lice, znači ovo je njemu vrh. I sad će početi pad popularnosti, znači sad zakon o radu, privatizacija, ljudi ostaju bez posla, raste cena struje, rasprodaje se, to je bolno. On je opet izgovorio ono omiljeno iz 2001. šok terapija. Kakva šok terapija privrede koja je u komi? Kakva šok terapija privrede koja je u komi? To je nesvatljivo što čovjek govori. Dakle, sad će početi taj, i kad počne njegov pad popularnosti i sve veće kritike, jer će se vidjeti da on potpuni diletant i da on apsolutno ništa ne zna, jer on nikad nije radio u privredi. Da su Kori Udovički, to nije Bayer. To je znači jedna 75. ekipa koja uzgred direktor Bayerna je optužen za malverzaciju, čeka ga zatvor od 3 godine. Znači, metafora, sve te metafore koje on upotrebljava su potpuno promašene. Kao što je njegovo divljenje Margaret Thatcher, ako se ne varam. Da. Jer ona je ostavila veliki pečat u istoriji, pa tako je on rekao. Propale su železnica, železnica je bila engleska totalno propala zato što je privatizovana i morala se vratiti u državu. Rudnici su isto pre... Znači, to je potpuno... To je ta priča čelične rede. Sad će oni nama da kao krv, zno i suze, a u stvari svi su se napatirali, puni su ukradenog novca, u politici su već 25 godina, ništa drugo ne zna da radi nego da blebeću već 25 godina istu gomilu gluposti i pljačkaju taj narod, i sad će on iz te udobnosti nama objašnjavati na tržištu kako ćemo mi tu da opstanemo i kako će oni šok terapijama da režu koje će da bole. Pa to onda moraš ti da se spustiš dole, da nađeš ekipu i da kažeš, zato sam ja predlagao da se proglasi bankrot i da se izađe, ono što isto Island uradio, pred građane Srbije sa otvorenom, jasnom računicom i pričom. Gospodo, mi smo propali. Dalje od ovoga ne može. Od sutra, hapse se, ti. To je 80. Turska uradila, 500.000 ljudi u Turskoj je uhapšeno, a 230.000 ljudi je osuđeno. Konfiskovana im je imovina, znači o tome se uopšte ne priča. Zakon, sve što su uradili za ove 2 godine, znači ovaj zakon, ovaj ispitivanje privatizacije, to se pretvorilo u farsu. Znači čovjek je kompletno komična ličnost koji će padom svoje popularnosti dobijati okrutne mere agresije prema svima nama koji suprotno mislimo, jer je to pokazivao kao ministar informisanja prema novinarima, to su najveći stepeni kazne koji su bili. Na to će ubrzanje, znači pošto u Srbiji, iako je privremeno kad se gleda sve mirno, ali situacija se potpuno otrgla kontroli, privreda razorena, institucije razorene, tim koji je on postavio,
od ministra zdravlja vidimo sada zašto ga i šta naravno znamo sve o Lončaru. Jeste, znači tako... Lončaru treba citirati onu Arkanovu izjavu kad ga je sreo šta je mu je rekao, znači to je jako interesantno, do ovih ostalih koji su potpuni diletanti, znači koji imaju sad tu odanost ka tom velikom vođi, koji u stvari nema nikakav potez, nego jednostavno sprovodi ono što mu je MMF i Svetska banka rekla, i on ove uopšte ne zanima to, jer oni daju preporuke, ako preporuke ne uspeju, oni kažu, a zašto ste slušali naše preporuke? Kada... I mogli ste da radite sami. Šta će se desiti kad Vučić bude morao da kaže na kojoj strani? Pa vidjet ćemo kako će. Znači, on je labilna ličnost. Uh-huh. Sada ja molim kolege, psihoanalitičare, psihijatre i ostale da daju svoj doprinos analizi ove ličnosti, jer sama činjenica da čovjek u Briselu u odelu ležao na podu, ja razumijem da on ima svoju privatnu firmu pa sad treba nešto tamo da dobije, pa to je njegova lična stvar, ali on 7 miliona ljudi u Srbiji na taj način ponižava. Znači, ti kad si državni funkcioner takvog kalibra i sa tim procentom glasača koji su ti dali, ti znači predstavljaš državu, i to su drugi načini predstavljaš. Zatim te emocije koje su patetične, te suze, i uopšte, ja se sećam sad nekog našeg prvog susreta, kako on mene nazvao, te neke 2000 prvi put. Mm-hmm. To je sa takvom nekom patetikom bilo, plačljivo, da sam ja bio šokiran uopšte. Ja sam ga pripremio za večernju jednu emisiju gde su bili Đelić, Vlahović, ovo, meni je bilo najvažnije da se ta neoliberalna ekipa što više, da im neko nešto kaže, i onda je on to dosta dobro uradio. Međutim, ta njegova patetika je jako opasna. Znači, jer on je koji se hrani, znači to su sada ljudi koji se hrane pogledima tih svojih saradnika koji ga hrabre da nastavi dalje u tom jednom potpunom svetu iluzija. Mm-hmm. I mislim da on potpuno živi u svetu iluzija, to 19-20 sati radi, ok. Ja kapiram da ti ljudi ste nisu da vidimo to. Jel možemo da vidimo ti 20 sati? Ajmo nas nekoliko koji isto tako mnogo radimo, već 30 godina. Znači, ajmo zajedno da probamo da vidimo ti 20 sati kako to izgleda. Znači, ne radi 20 sati, garantujem. Jer to ne može da izdrži. Znači, ja znam to po Đinđiću kako to izgledalo. To nije tačna priča. To je spinovanje javnosti. Ta brzina hoda, koraka i ostalo pokazuje, znači, užurbanost iz koje je praznina. Nema ništa. Radulovića je ispovijest je fenomenalna. Ono što je bilo zabranjeno. Kako su, ja verujem da je to sve tačno, kako su izgledale sednice vlade. Znači da je potpuna dezorganizacija, da dobijaju, da rešavaju pitanja u oči, na samoj sednici, umjesto da dobiju 5-6 dana. Da nisu uopšte spremni. Nisu uopšte spremni, da kabinet odlučuje sve, da kabinet odlučuje svemu, i ovo u gradu, Mali, Vesić, to je cela ta priča, tako da... Pa mi smo imali izjavu Aleksandra Vučića u novembru mesecu, Politika je objavila, baš juče me podsjetila slušateljka, setih se da je rekao Mali nikad neće biti gradonačelnik Beograda, čak neće biti ni kandidat za gradonačelnik Beograda. To je samo u novembru, evo, nema... Tako, znači, pa nema, to je, znači, kad konvertiti jednom prekrše to, i oni to uvek rade. I idemo više. Dalje. Znači, on je u svom spidu, on je u svom filmu, ostali za njega ne postoje, i to je jedna velika opasnost u kojoj se našli. Kako dalje? Da. Znači, mi trenutno u parlamentu nemamo opoziciju. Na političkoj sceni, znači, situacija je usitnjena i dramatična. I moj tekst koji je bio pisan o opoziciji je teo da napravimo presek stanja. I zato je moja odgovornost prema Dverima, koje ja momke, sad sam Boško rekao pred ulazak u ovu emisiju, znači, od njihova odgovor, to je posljednji, ovo je treći njihov pokušaj. Znači, istorija, mi možemo biti odlični prijatelji, drugari i sve, ali ovo je istorijska odgovornost. Znači, istorijska odgovornost Dveri. Zato sam ja napadao Koštunicu, jer jako ga dobro znam, mene je prevario lično. Jer sad kad smo hteli da formiramo, video sam, to je sve otišlo u propast. Znači, Dveri imaju sad poslednju, treći put priliku da okupe sve patriotske snage normalne iz zemlje i sveta, a ima mnogo ljudi, i da se sedne na jednom zajedničkom sastanku od 10 sati, da se stave minimum interesa zajedničkih svih koji se tu nalaze. Znači, nema, evo, ja potpisujem da ne zanima me da bude ništa. Apsolutno. Ako moj, ono što misli kao stručnjak, ako se to prihvati, spreman sam to da branim. Ako to ne prihvati, se, ok, dajte šta je bolje.
Znači, mi nemamo vremena za lične sujete, ko će šta da bude, ko će sa... Znači, i da okupimo, ja sam imao pre neki dan razgovor sa profesorkom, doktorkom Danom Grujičić, koja je već okupila jednu ekipu i koja je spremna da se, prosimo, ona je meni fantastična. Znači, koja je nesumnjivo jedan od naših vodećih hirurga, koja je nesumnjivo žena čestita, koja je energična, koja je moderna, koja operiše po svetu i tako da. Nama takvi ljudi trebaju. Jasmina Vujić. Što bi se reklo, pravi stručnjaci u svojoj oblasti. Tako, u svojoj oblasti. Šta će vidjeti? Šta je, znači, ministar zdravlja, stavite Danu da bude ministar zdravlja, tačka. Stavite Jasminu Vujić da bude ministar prosvete u odnosu ovoga. Znači, našao sam na čemu je doktorirao, pa sam napravio malo celu tu igranku, pa to je strašno na čemu on doktorirao. I ovaj, znači, zadatak Dveri kao političke organizacije, upravo ovde govorim, jer ja nemam tajni nikakvi, je da u svom trećem pokušaju shvate svoju istorijsku ulogu da okupe sve nas. Znači, ne mogu ja to da uradim. Ja to ne mogu, ja nemam tu političku snagu. Znači, oni imaju, oni su sad na ovim izborima izgubili 42.000 glasača. Ako to ne urade, oni će završiti kao Koštunica. Znači, mora neko to... Ako oni to ne urade, neko drugi će to morati da uradi. Jer prirodna težnja je po otpor tiraniji. A tiranija će biti nenormalna. Ja mislim da će ovo biti najgori vladar u istoriji ovih, od 90-ih na ovamo, jer jednostavno, znači, on ima veliki problem. I taj problem će preneti na nas. I onda će nastati, služit će se svim sredstvima. Svim sredstvima će se služiti da zadrži tu vlast i mi moramo, znači, da napravimo jedan veliki blok i nema vremena za gubljenje. Lokalni izbori su pred nama, a događaj nam ide u susret. Socijalni tsunami nam ide u susret i dve stvari vrlo važne. Evo, znači, pošto stalno na tom tržištu, to je prva važna stvar, to je da u Evropi rastu pokreti evropski za ovu priču koju ja sad pričam. I drugo, to je ovo što sad Rusija radi. Znači, mi nemamo prostora da glumimo neutralnost, nego mi mora da se opredeljujemo. Ako su nemački intelektualci, vrlo važni, potpisali da oni podržavaju Putina, ako je Levica rekla u parlamentu, u Bundestagu, je onaj ustao i rekao njoj, a znate ko je kriv za ovo sve? Pa vi, gospođo Merkel, jeste Kosovo uradili, jeste napali Srbiju, napali ste Libiju. Znači, to su elementi za one koji hoće da se bave politikom, da moraš da menjaš politiku. Znači, hitno uspostaviti odnose sa svim evropskim partijama koje tako razmišljaju, a sve veći broj ih je, i ti hitno veze sa Kremljom i na toj osnovi napraviti jedan moderan, patriotski, ekonomski, nacionalni, evropski i kosmopolitski blok koji će izaći na crtu tiraninu, totalitaristima i na taj način jednostavno omogućiti, znači, da se dobije jedan, ne znam da će da se pobedi u prvom naletu, ali sigurno 20-25% taj blok može da vuče i onda je to ravnoteža koja je nama neophodna. Ako se realno da se napravi jedan takav blok, Branko? Pa, evo, nastupam. Neka kaže nešto, neko drugi da ima bolje rešenje. Znači, ovo pitam upravo zbog toga što pretpostavljam da većina slušalaca vrlo često takvo pitanje postavlja. Evo, ja nisam problem. Ajde da krenemo od mene. Ja nisam problem. Dugo nisu razumeli kad sam ja pričao o direktnoj demokratiji digitalnog tipa. Ja u to verujem. Mnogi u to ne veruju, ja mislim da je to vrlo bliska. Nama političari više ne treba. Tačka, šta će nam... A sada ne bi objašnjavao ovde. Ajde, ako to još ljudima nerazumljivo. Ali u redu. Evo, ajmo da napravimo to. Znači, ljudi koji su u ekonomskom pokretu sa mnom, mi nismo problem. Mi ćemo se da uklopimo u sve ono što je u interesu Srbije. Ajde vidimo ko više voli Srbiju. Pa znači, ako je u interesu Srbije da mi ne budemo ništa tu, nego da budemo pogonsko gorivo, mi ćemo biti pogonsko gorivo ako je svima dobro. A ne, ja sam tu zato da bi ja došao na vlast, da bi ja bio novi Vučić, da bi ja sprovodio primarne emisije muljanja, petljanja, krađe, da bi mali bio, ne bi bio, da bi ovoga dečka stavio za mesto ministra policije i tako da. Znači, ta priča je završena. I veliki posao je pred nama, e, to sad neko mora da uradi. Da li će to uraditi Dveri ili će to uraditi neko drugi, ali ako oni to ne urade, vrlo brzo će se pojaviti neko ko je moderan, koji ima moderna shvatanja, modernu organizaciju, koji su čestiti i pošteni i koji zna da okuplja ljude. Ljudi su nezadovoljni i sve u oči ovih, pa ne bi mi ekonomski pokret išli na ove izbore da neko nas pozvao. Nego su onda grupa lekara koji meni rekli, ajmo, nema stvarno smisla, bar da nas
da vide da neko nečemu se protivi. Znači, neko, Koštunica je to trebao da uradi, on to nije uradio, e sad imamo Dveri. Ako Dveri to ne urade, neko drugi će, ili treći će to uraditi. Da, i postoji uvek ona opasnost kao ovaj, kukaviće jaje, otprilike neko ko može biti poturen da priča. Pa uvek će to biti. Priču, pa da. Pa to će uvek biti, ali ovdje se mora voditi. Pa mnogo je mala Srbija, svi se znamo. Znači, neka bude prvi uslov našeg objedinjavanja. Svi mi koji to pokrećemo nećemo ući u politiku. Ajmo da vidimo to. Ajmo da izaberemo elektronski izabrano ko su najbolji. Evo ja sam dao primjer. Dane Grujić, znači, po čemu ona ne može bude ministar zdravlja? Odmah. Profesora Hadžitanovića. Znači, prosto lično biramo ljude koji su... Tako je, znači, ljudi koji su u stručnosti. Znači, nama treba ministar trgovine koji je 4000 šlepera do sada izvozio. Takav nam treba ministar trgovine. Evo šta mene brine. Ako imamo ovu priču sa NATO vladom, imamo sistem koji je očigledno nasilnički, korumpiran i tako dalje. Prosto mi trebamo doći do nekog procesa kada će se sve to urušiti i gde će ljudi suditi u neku drugačiju korist. Postoji li mogućnost pravljenja nekog paralelnog sistema uporedo sa ovim koji bi jednostavno zaživeo u momentu kada ovaj prestane da postoji? Pa vidite, neće, svaka vlast će nastoji da zadrži što duže da bude na vlasti, znači oni će prodajom Telekoma kupovati vreme. Mm-hmm. Prodajom EPS-a kupovati vreme. Pitao me neko već na Skype-u ili e-mailom sam dobio šta mislim, koliko oni ako to prodaju, oni mogu da produže 2 godine. Ali tada Srbija će biti jednostavno ko... Prodamo li EPS, Telekom, vode, PKB korporaciju, ove firme u poljoprivredi koje su... Prodamo li to, mi onda, gospodo, ćemo biti najobičnija banana država i onda ide socijalna velika revolucija koja može završiti u novom komunističkom poretku, da dođe jedan diktator da ih postrelja jedno 3-4-5 hiljada ljudi. Kao što je uradio u Belorusiji, recimo, čovjek Lukašenko koji je spasio Belorusiju, znači to su istorijske neminovnosti. Suštinski, moramo da se okrenemo Rusiji ako želimo da preživimo. Da. Znači imamo... Ali ne zaboravljajući evropske snage koje se suprotstavljaju Evropskoj, znači, uniji. Ja, odmah dobro, znači, ja nisam za to da mi budemo gubernija Ruska. Upravo to htjedu da pitam, upravo zbog ljudi koji često se toga plašaju i tako dalje. Uvek se ta prvo neka floskula... Mi smo braća od strica, nastali smo iz iste slovenske osnove, ali mi se mnogo razlikujemo. Znači, mi smo ono što imamo istok i zapad. Znači... Koliko mi, Branko, koristimo povlašćeni status sa Rusijom? Kad ništa. Ništa. To je katastrofa. Naveo sam taj primjer, znači, evo, konkretno oko biznisa. Znači, mi imamo sada, možemo zbog ovog dešavanja, ogromnu količinu svinjskog mesta polutke da prodamo Belorusiji, Rusiji i tako dalje. Mi imamo partnera koji je u Malmeu i koji 35 godina radi samo svetsku berzu mesa. Znači, veliki igrač. I on je dogleteo ovdje da se sretne sa mnom i da pokušamo da napravimo posao. I sad nemate izvozni broj. Par klanice, ove su ili u stečaju, problemima i tako dalje. I imate, recimo, znači izvozni broj ka Rusiji. Pa čekajte, pa sedite sa Putinom i recite, čoveče, sedi sa njima, je čovjek potpuno razuman. I recite, slušaj, prijatelju, treba mi to, to, to i to. Ja imam informacije, još pre 3-4 godine, da je Putin na jednom mestu rekao, ljudi, jel možete vi iz Srbije kad dođete da mi kažete koja je vaša kombinacija da bi ja mogao da se prilagodim vašoj kombinaciji? Jer da bi mogao da vam pomognem. Jer i to znam iz pouzdanih izvora da je Putin voli i ceni Srbe zahvaljujući Savi Vladisavljeviću, kome se on poklonio iz 1730. koji je bio glavni savjetnik, koji je povukao liniju Petra Velikog, koji je divljaštvo Petra Velikog, jer on je bio jedan veliki trebinski i dubrovački gospar, Srbin, koji je divljaštvo Petra Velikog stavio u diplomatske okvire, koji je povukao granicu ka Kini, koji njega je naučio kako sa Osmanijama da razgovara i koji je pripremio 100 godina ranije prvi srpski ustanak, jer je bio tako vizionar. E, Putin ima, otišao je na grob i poklonio se njemu i ima kao i obaveštajac i državnik je razumeo šta to. Znači, mi imamo sreću da takav čovjek ima dobru volju da nam pomogne. Normalno, Rusija je imperija, a u imperiji i raste sad kao imperiji. Između država nema ljubavi, postoje samo interes. Čekajte, ako vam sam dao 1%, pa zašto to ne koristite? I mi sad umjesto, znači, seljaci imaju robu,
znači u Srbiji ima trenutno 3.400.000 svinja, mi bi mogli da zadovoljimo da i napravimo dobar izvoz ka Rusiji, dobru cenu da postignemo, da bismo to odradili, mi moramo da idemo da vozimo robu za Bar, iz Bara da vozimo za Sankt Peterburg, iz Sankt Peterburga da se pretovara na voz da bi išlo za Moskvu, zato što ne može da prođe kroz Rumuniju, jer Evropska unija ne da da ta naša roba prođe tuda, a oni su navodno miljenici Brisela i ostalo. To je dokaz jedne potpuno sumanosti te politike i mi jednostavno moramo sve to što je sumanuto, a takve stvari i nelogičnosti, imate milion recimo nelogičnosti, vi napravite sada prekršaj sa vašim automobilom. A? Da. Vi imate potpuno druga vrsta ste građanina u odnosu ako to uradi državni činovnik. On ima. Ili vi ste privatnik, imate znači privatna kompanija, vi i državnik i državna kompanija. I sa te tri kompanije kad uzmete najobičniji prekršaj, najstrože se kažnjava običan građanin. Pa privatna kompanija, a ovi nemaju nikakvo odgovor. Nikakve, da. Znači, morate postaviti institucije sistema koje će sve aktere na tržištu, da li bila država, kompanija ili građani, imati isti odnos. Mi nemamo institucija i zato pred nama se nalazi taj jedan veliki zahvat modernizacije Srbije, koja se ne može dobiti ovim ubrzanim njegovim trčanjem kroz stepenice. To je fora. To je prikazivanje užurbanosti i rasprodajom ovoga što je namenio, nego jednim kvalitetnim stvaranjem novog ekonomskog programa koji će omogućiti da Srbija sa 4,9 miliona hektara obradivih površina izvozi 100 milijardi evra, zato što Holandija sa 980 hiljada hektara izvozi 73 milijarde. Ali dajte taj ako dođemo da u situaciju da Vučić proda tu zemlju, kao što je najavio da će, jel tako, Arapi kupovati, a evo imamo slučaj da je u Vojvodini se već prodaje bud zašto, znači to su banke koje su stavile, jel tako, na raspolaganje, odnosno na prodaju, dakle, zemlju pod hipotekom. Nemoj je u sledećem, što će Kori Udovički je svojevremeno rekla za penzionere neka prodaju, da bi platili struju, neka prodaju stan, da. Sad će oni stvarati takvu ambijent da se ne može da preživi i reći pa da, daj da prodamo da bi isplatili penzije. To je nešto što je jako opasno. Jer će onda, znači ne trebamo na to da nas, mi moramo upravo ovakvim emisijama širiti pokret otpora, širiti, udruživati ljude, jer je nevolja mnogo velika i mi moramo jednostavno ljudima objasniti o čemu se radi. Jer ako se bude prodao Telekom da bi se isplatile penzije, to je samo kratkog daha, pa se prodao EPS, znači i to svaki penzioner zna. I dalje, laž je da penzije treba da se smanjuju. Penzije treba povećavati, ima načina da se povećavaju penzije. I penzije, kad se povećavaju penzije, raste kupovna moć. Ali gde treba rezati? Treba rezati u javnoj potrošnji. Treba rezati u 50.000 automobila koji oni imaju. 70.000 goriva koje su potrošili prošle godine. Tako je, treba rezati od guvernerke koja ima 670.000 dinara platu, nema pojma šta radi, ona ne treba da bude na tom mestu. Samo na da imamo čoveka u Narodnoj banci, ja sam to napisao tekst, neka ljudi nađu devizne rezerve i oko Narodne banke, znači da imamo čoveka koji razume kreditno-monetarnu politiku, jednim potezom u tri tačke Narodne banke mi možemo da zaposlimo, verovali ili ne, 2.800.000 ljudi u Srbiji. Vi ćete se ostati reći šta je ovo, nije predizborni, da, imam jedno, to je nije predizborni trik, nego to ljudi koji znaju, mi smo toliko propali, sa stopama rasta 1% nećemo ništa uraditi. Nama trebaju ljudi koji imaju kliker, koji znaju svetsko tržište i koji mogu da prave pare, znači da prave pare državi, preduzeću, firmama, sebi, svima. I neka rade na procenat, jer to je najbolji način da se sve pokrene. Znači imate u obaveznoj rezervi, to su obavezna rezerva je novac koji su banke dužne da drže kod Narodne banke. I to iznosi, pojednostavljam, to iznosi 1.200.000.000 evra. Po kamati od 2,5%. Šta treba da uradi pametan guverner? Da kaže, od sutra nema više obavezne rezerve. Nema, tačka. Banke, izvolite, možete da pasirate najveće po kamatnoj stopi od 3%. Tog istog trenutka, banke imaju 1.200.000.000 evra novca, svog. Za jedno radno mesto u ovako siromašnoj Srbiji treba 4.000 evra. 300.000 ljudi mi možemo odmah da zaposlimo.
300, nisam mislio za dva sata, naravno, ali u mesec, dva dana, 300.000 ljudi vi skidate sa budžeta. I nećeš više sedeti u agenciji za privatizaciju, u opštini, nego ćeš ići da razmišljaš, ideš na tržište i to je čitava edukacija stanovništva se vrši. Samo jednim potezom. Drugim potezom, pošto je referentna kamatna stopa 9%, 9,5%, onda ova sva zaduživanja idu tako što banke su likvidne, ne znaju šta će sa parama. Znači, banke ne znaju šta će sa novcem. I stanje prosječno žiro računa banaka u prvom kvartalu 2014. godine je negde oko 1.250.000. Bankama dajte mogućnost da se razigraju, da plasiraju taj novac direktno u izvoznu privredu ili privredu koja ima substituciju uvoza. To vam je ili čista deviza u izvozu, ili umjesto da trošiš devizu, ona ostaje tu. To vam je novih 300.000 ljudi koji ćete zaposliti. Već sa prvim potezom 600.000 ljudi možete od 600.000 ljudi može odmah da zaposlite. Referentnu kamatnu stopu, kad su bili opozicija, ona je to, ova guvernerka koja apsolutno ništa ne zna oko bankarstva, ona je to, slušajući nas, ove koji smo to pisali, razumelo u program, kada oborite referentnu kamatnu stopu na 1%, tada će banke se naći u sledećoj poziciji. Uzimaju od građana po 3%, a plasiraju državi po 1%. Znači gube. Onda ću mi reći, pa mi nećemo da plasiramo državi. Što i država kaže, pa vi ne trebate nama da plasirate, nego privredi. Oni koji prave novac je privreda. Ona stvara novu vrednost. Znači, imamo oko 500... Drugim rečima, banke će se otimati za one koji tako žele je, i neće da... biti već čuveni Japijeveca, risk banke koji tamo foliraju, sede i ništa ne rade, nego će ići, bankar je onaj koji ide... Po terenu dođe. Po terenu. Pa on kaže, koliko imaš krava? 5. Evo, ja ću ti kupiti još 5, jer mi je to sigurno, imat ćeš kamatu 3%, i onda nastavno što čovečanstvu treba hrana. Evo, samo jedna kalkulacija, najprostija. Znači, uzmimo da ima 500.000 hektara neobrađene zemlje. A ima i više. 500.000 hektara. Da prinos imamo momka koji radi holandski prinos pšenice. Ne 3,5 tone, nego 12 tona po hektaru. To je 6 miliona tona. Puta 200 tona. 200 evra po toni da prodamo Kinezima, Libiji, Somaliji. To je 1.200.000. 500.000 tona za obradu, drljanje, seme, pripreme, sve to je 500 evra puta 2,5. Znači, milijarda vam čista ostane. Sa milijardo prinosa vi gurnete u privredu, to je 250.000 ljudi koji rade. Znači, ne da ćemo imati u takvom novom srpskom New Dealu, nama će trebati angažovati ljude i iz rasejanja koji će doći, i ja garantujem, od 1.730.000 penzionera, mi možemo 1.000.000 penzionera da zaposlimo, da rade 15 minuta, 5 minuta, da rade polos, tu ima ljudi, 300-400.000 ljudi koji su otišli u neke prevremene penzije i tako, to je, nisam mislio da rade 19 sati, ali on može da radi kao što je Vučić, ne, da. Sati. Da, nego da, znači, i vi počinjete da za onda prekvalifikujete ljude, sa tih 1.000.000 ljudi koji se nalaze na budžetima, vi to treba da spustite u kompjuterizaciji države. Potpuna kompjuterizacija države. Čekaj, sad evo, meni istakla lična karta, sad ja moram da idem u opštinu, pa onaj čeja tam, pa mi ona popuna. Čekaj, jel ima internet, da pustim tamo, on stavi, uplatite to, gotovo, nigde ne pomičeš se. Apsolutno se nigde... Smanjujemo birokratiju. Birokratiju spomi, i to je put izlaska Srbije iz krize. I mi imamo ogromne prednosti. Zato što imamo poljoprivredu, imamo mogućnost energetsku. Prvo moramo energetska efikasnost postići tako što po jedinici proizvodnje mi trošimo 7 puta više struje po jedinici proizvoda nego Danska. Po jedinici domaćinstva 5 puta više nego domaćinstvo u Danskoj. Znači, to su sve stvari gde mi možemo napraviti uštede iz unutrašnjih rezervi. Znači, nam uopšte ne trebaju spoljne investicije. Nam uopšte ne trebaju... I Jože Menciger, jedan od najboljih slovenačkih ekonomista, je to dokazao. I profesor Dušanić, i naši profesor Kovačević, i Mlađan Kovačević, i profesor Ranković, ta stara garda koja zna šta je ekonomija, oni su dokazali da su strani investitori pogubni. Bukvalno pogubni za državu. To primjer ima Hrvatska. Pogotovo kad imamo ovakvu državu kao što je naša, pa im daje stranac na tacni. Oni misle, a ta glupost da vi, znači on dolazi kod vas, znači imate analizu moju kod Fiat, gdje je država dala 418 miliona evra. A mi smo imali negde 98.9. u grupi kad sam radio, znači za Fiat je potrebno bilo negde oko 400-450 miliona maraka tada, da se zaposli, sad ima tamo 2.960 ljudi, u našem modelu je trebalo da bude 5.000 ljudi, prosečna plata da bude preko 1.000 maraka tada, odnosno 1.000 evra.
Znači, i da se na jednoj platformi rade 4 automobila, da automobil košta od 2999 do 7000, međutim, sve to što naša pamet je smislila, došli su ovi neoliberali, ovi foliranti, japijevci, i oni su to sve srušili. Nije tačno da nema, pa kao što on kaže, e, dajte mi predloge. Pa dođi na TV duel. Dođi na TV duel, pa da onda dođu ljudi da kažu, evo izvoli, gde si ti pokazao to svoje ekonomsko znanje da bi pa mi smo imali situaciju, pa Boško Bradović koji je pozivao na TV duel non stop i nije se uopšte odazivao, ne samo to, nego čak i Boškovo jedno obraćanje na televiziji kad ste pomenuli ono vezano za upravo tu, vi ste dobili tako minut kao ekonomski pokret, jel tako, svega minut, a onda su oni imali koliko hoće vremena da sve to pogaze i prosto bace u senku, to su te neke potpuno znači, da, to je bilo odličan nastup Boškov, gde ga ovaj ometao, to su sve te sitne faulovi koji se namjerno rade, ali cela priča je znači da ima rešenje, problem je što su građani na izborima u martu išli linijom manjeg otpora i glasali su uplašeni i dobili su ovo što su i dobili. Čovjek koji ima neograničenu vlast je opasan čovjek. Ali najopasnije je sada što demokratska, kvazi demokratska javnost ćuti. Gde su sada nevladine organizacije? Gde su ti sada da oni kažu o tome što smo imali jedan... Pa zamislite da je Milošević nama dao jedan minut. Pa to bi bio skandal, bombardovali bi i rekli da je jedan minut. Znači, to je najgora stvar što je srpska inteligencija se uplašila, do stvarno pojedinci, svaka im čast, u raznim oblastima, ali generalno nama je potrebna jedna potpuno nova politička elita i to je zadatak znači nekoga da stvori novu opoziciju. Branko, mi smo ovako poprilično vremena, 2 sata full pričamo, ja ne znam kako mi je prošao ovaj sat, zato što sam baš onako bila uopšte usmerena na razgovor, imam puno pitanja na Skype, bar nekada malo, brzo, kratko. Šta možemo, znači, evo, kaže Borko, pozdrav, kada se može očekivati konačno napuštanje SRS i srpskog javnog života? 90-ih su odradili veliki posao za imperiju, pazite kada i posle 25 godina stoji Krezubi Gibaničar kao prva asocijacija na srpstvo. Šta? Kada se može očekivati nestanak SRS-a iz srpskog javnog života? Da kažem, nestanak na tržištu će roba nestati kad ne bude imala kupca. Znači, tako i u politici. Ne treba da nestane. Uvek treba da bude, uvek imate ultradesnice. Ne, znači, neko će to podržavati, tako da... Neko manje, ja sam neko govorio više o programiranom prikazivanju nas Srba kao koljača, primitivaca, što apsolutno nije tačno. Aleksandar Nikolić kaže, da li smo mogli u eri vladavine Slovenaca i Hrvata za vreme Tita da bilo što uradimo i sa kojim ljudima? Mogli smo. Mogli smo, ali to je problem što je, kad je, to sam našao, kada je trebalo neko da se likvidira, potpisivo Ranković, a kada je trebalo da se pusti, potpisivo Tito. Nije problem u Titu, nego u Rankoviću. Kaže Dida, ovo je Republika Srpska, pozdrav Draganče, sa tebi tvog gosta, mnogo zanimljiv i pametan, gledao sam dosta klipova na YouTube-u sa njim, ali molim te, daj upitaj čoveka kako da se mi Srbi uvežemo, da izađemo iz ove situacije, jer dosta nas zna situaciju i razlog što smo u blatu, ajmo rešenje, predlozi, savjeti i solucije, šta bilo da počnemo da sva rešenja su na mom sajtu, prvi način udrživanja da počnemo zajedno da radimo, da pravimo pare na tržištu, tad se upoznajemo, znači prvo da se kroz posao upoznamo, jer tamo kad kroz posao vidimo kako ko radi, a paralelno sa tim politički da se angažujemo. Kada se povežemo, imat ćemo i novac da finansiramo jednu novu političku opoziciju i ovdje u Republici Srpskoj. Vesna pita, evo pozdrav za gospodina Dragaša, uživam u njegovom izlaganju, imam jedno pitanje, da li je istina da postoje pokušaj da se preko sumnjivih projekata vrate kiparske pare u zemlju? Hvala. Ne znam, stvarno ne znam, ne verujem, te su pare uveliko kod njih i oprane, tako da beže sa te priče svi. Komentar, nemam pitanje, veliki pozdrav velikom patrioti Branku Dragašu, svaka mu je ka Njegoševa. Jovan kaže, ne preteruj, molim. Jovan Martinović, pošto sam se kasno uključio program, zamolio bih da mi kažete o kom filmu je bilo reči gde je gospodin Branko spominje nestašicu vode u Americi. Takođe bih zamolio da me obavestite da li će i kada biti repriza ove emisije. Stvarno nisam bio u mogućnosti da pratim emisiju od početka i tako dalje. Govorio sam, napisao sam kritiku filma Nebraska i tu možete da upoznate crno-beli film, sjajan film,
u pozadini možete da vidite pravu Ameriku. I mislim da to je jako dobro za mlade ljude da vide šta je prava Amerika. Samo da vam odgovorim što se tiče reprize, nadam se će biti noćas, pošto su nam već dve emisije skinuli sa YouTube-a, kažu da ne može ta pesma da se emituje, pa eto, nažalost, dve moje su, ali mislim da sa ovom neće biti problem. Miloš kaže, aman braćo, pa ko još o tom dugu više razmišlja, zar ne primećujete da bankrota neće biti nikada, neće taj dug biti ni vraćen. Bliži se kraj ovakvog svetskog poretka, dolazi nečastivi, sa novim svetskim poretkom. To ako dođe, bit će za velike, za male, neće, oni će uvek nama naplatiti, znači dug se mora vratiti zbog stabilnosti sistema, tako da ima rešenje da se vrati dug u reprogramu. Dva pitanja postavlja Zoran, kako se konkretno događaj u Ukrajini mogu odraziti na događaje u Srbiji, mislim da smo nešto o tome govorili, i da li će Rusi krenuti na oslobađanje pravoslavnih zemalja iz Srbije, pozdrav znači, Zorana. Zorane, moje mišljenje da znači Putin nema izbora, on ide za okruži ono što istorijski pripada Ukrajina, apsolutno izmišljena država, to će se na nas odraziti vrlo opasno i rekao sam da postoji velika opasnost, plašim se izbijanja građanskog rata u Srbiji ukoliko dođe do intervencije i sukoba NATO snaga sa Rusima u Ukrajini. Da se to ne bi desilo, mora da se promeni i režim i da se napravi jedna nova spoljna politika. Kaže Ognjen, je li ima spasa na posledku? Naravno. Upravo ugostujemo to da pokažemo, znači imate kompletni ekonomski program, šta treba da se radi ukoliko vas prodaju Telekom, EPS, RTB Bor, PKB korporaciju, onda je situacija dramatična. Dragan Stjepanović, veliki pozdrav, evo sad sam se uključila, ovo je samo Nik, pretpostavljam, znači drugi Skype u slušanje emisije, molim recite šta je rekao Arkan sadašnji ministru Lončaru. Molim vas, Branko, dajte sve od sebe, nećemo valjda dozvoliti da tako sramno propadnemo, kaže Tanja. Da, rekao je, zar si još tu? Ok, da, evo veliki pozdrav, ide za Francusku, ima ovde još dosta pitanja. Što se telefonske linije tiče, nismo stigli da uključujemo, prosto... Sledeći put, ja... Pa onda može samo da odgovaramo na pitanje. Mislim, dugo je trajalo, ja sam se odazvao ovome, mislim da smo izneli jednu platformu koja se razlikuje od svih ovih koje slušate. Znači, ima rešenja, ima ljudi. Ja sam samo jedan koji predlaže rešenja. Pozovite i druge ljude da se okupimo na jednom mestu i da potpišemo najmanje 51 do 60% zajedničkih akcija koje mogu da idu ka tim rešenjima. Opasna vremena stižu vrlo brzo i moramo biti spremni za ta vremena. Krajnje vreme za buđenje i za spas Srbije. Ja eto jedino mogu da vas zamolim da u neko skorije vreme dođemo pa da odgovorimo. Dođete ponovo kod nas pa da odgovorimo. Da, možete da odgovorimo samo na pitanja, ali da ne budu katastrofična. I, znači, ima rešenja, ima ljudi, događaji nam idu u susret, ali mi moramo da se udružimo i organizujemo lične sujete, egocentrizmi i moraju ići napolje. Ko voli Srbiju mora da se udruži i idemo dalje. Branko, ja vam se zahvaljujem na današnjem gostovanju. Dragi naši snagaši, gospodin Branko Dragaš, čuli ste šta ste trebali da čujete, bit će prilike za još druženja. Spasa ima, samo treba da budemo budni i da širimo ovu priču. Srbija, zemlja čuda, za neki minut ponovo nas. Ispratila gosta i vraćamo se u Srbiju, zemlju čuda. Uz izvinjenje što nismo uspeli da odgovorimo na sva pitanja koje su stiglo, barem ne kad je Skype u pitanju, a o telefonskim linijama i da ne govorim. U svakom slučaju, ono što moram da vam kažem, evo Branko i ja smo se dogovorili upravo dok sam ispraćala gosta, da eto napravimo tu jedno gostovanje za nekih 2 do 3 nedelje gde će biti isključivo i samo odgovaranje na pitanja. Pa u tom smislu sigurno je da ćemo voditi računa da se to najavi na vreme i normalno da damo šansu svim onima koji su imali neko pitanje na koje nije danas odgovoreno, a pritom i da budemo, ajde kažem, efikasni, što je negde otprilike i parola naše gosta, znači onako pitanje, odgovor, da bi prosto svi ljudi imali šansu da čuju šta gospodin Dragaš misli. Dobro večer, lagano već ili dan, kako god, nekome na vezi. Mrak, Boga mi, mrak. Mrak, mrak. Mrak. Da. Bilo je jedno pitanje za tebe, ako se ne varam, ali
za mene. To mi je Goran, je li tako? Yes. Nisam ništa pogrešila, evo šta kaže, samo da vidim još Mićo negde na početku. Je rekao, kaže, kad se Goranča iz Banje javi, pitaj ga, molim te, da li je video Šojgu Velju Ilića da rukovodi u vanrednoj situaciji poplave kod njih tamo? Nisam vidio. Ne, pa dobro, to se i očekivalo. Nisam, vidio sam Vučića da je vadio neku decu iz Rejke, to znam, a drugu nisam vidio. Zagazio je bio baš ono duboko. Izvuko je mnogo deci izvuko. Jel da? Jeste, mnogo deci izvuko, spasio ih je, dao im i veštačko disanje i tako. Mi smo se svi slikali, bili smo radosni, srećni i to. Ba koga bi video čistili, to ništa nije ni bilo pustio. Ne znam, ne znam, možda je prošlo, a da je to rukovodio to, šta on vodio to, ne? Pa ne, evo, to samo mi ću pitati. Pa nemam pojma. Pa dobro. Pa to bi pričali, čulo bi se. Ja i onako blejim na ulici cijel dan, ne znam. Ne znam, ne znam. Bila je kiša opet, nevreme. Da. Ovo, razbila je kiša, sve sam bio mokar. I sad kad sam slušao Dragaša, i dalje sam mokar i stvarno, stvarno ja ne znam šta ćemo mi da radim. Stvarno ne znam. Čovjek kad ispriča priču, rešenje postoji. A sad, na primjer, ovi Skotovi to neće da urade. Pa evo, mi smo imali tu situaciju. Ali on kaže, čovjek, uradite to i to. Ali zato ćemo onda na glavnim medijima da gledamo Vučića kako kaže, nemojte da kritikujete, nego dajte rješenja, a niko ne nudi rješenja. A onaj ko mu nudi, njega neće da pusti na medije. Pa eto, evo, čovjek nudi rješenje. Pa da, ali zato je zabranjen na našim medijima od 2001. godine. Ne znam, ne znam, nisam pametan. Ja samo znam da je 5 litara vode za piće 150 dinara, pošto voda nije za piće. A ja 3 dana pijem vodu, kuvam kafu, nisam ni znao da je voda pokvarena. Nisam ni znao. I odem da kupim 150 dinara. Ima i za 180, ja zakupim za 150. 5 litara vode u prodavnici. Pa da, ako hoćeš da piješ vodu, jel? Pa ne, težak smo narod, pa težak smo... I me to sad inspekcija lepo da zapuca po prodavnicama. Što voda nije za piće? Zbog poplave i kiše, ja? I sad me to inspekcija da zapuca po prodavnicama i da vidimo kalkulaciju da je voda košta 180 dinara. To je vam pameti. I to u Srbiji? Ima cisterne, ne kažem ja. Ima cisterne, ide cisterna, vojska ide od mesta tamo. Tu, ima tamo taj raspored. Ko će da ga pamti sad, gde ja treba da idem sad točim flaše. Ali uglavnom voda je 150, 180, a ona od 85 je prodata. To nema više. Pa da, da iskoristimo situaciju, trgovci se dosetili, naravno, kao i sve što kod nas radi. Obična voda i evo sad pijem kafu, nikad veće pene nije bilo, valjda je možda malo i mineralno, ne znam šta ima. Ne znam šta je. Pa teo sam nešto da pitam, ja Dragaša, dobro je njegov telefon, zvao sam ga nekoliko puta. Ja se stvarno nosim mišlju. Neću da kažem da se pokupim i da odem u pizdu materinu, nije to lepo da kažem preko televizije. Ali da odem negde stvarno u neku planinu, u neko selo i da počnem da živim. Stvarno se nosi mišlju. Da se kupi neko imanje za dž, tako reći, i da se odvoji, bar ne bude miran. Bar je miran čovjek. Pa da, ali negde mislim i da nam je to činiti, znaš, kako vreme ide. Ako oni budu radili ovo što planiraju, jedino izlaz jedini jeste da kupi svaku ili ako ima negde da se povuče na neko imanje. Ozbiljno, ovo ne pričam sa ironijom. Jer ja stvarno ne vidim rešenje problema. Ne vidim, znači ili da odem negde van, imam dvojno državljanstvo, imam italijansko i naše. Ili ne znam šta da radim. Evo vidiš u Italiji se stvari sad negde razračunavaju, tako da ne znam koliko je pametno otići tamo. 40-50 godina, gde ja da idem? Ali na primjer da te Skotovi stvarno nateraju da odeš. Da ti dođe do grla. Meni deca rade u državnim službama, ajde. Mladi su, dosta su mladi. Ali ja vidim iz razgovora s njima ono što kažu promjena svesti, ono, padaju, klecaju. Vidim ja ovo s ovim starim vojnik, radi kao profesionalni vojnik.
vidim ja kad razgovaram s njim da nije to to. Nije to dete od pre, od pre dve godine. Odmrću ga, znači upredaju ga, lome ga, savijaju ga. U stvari ne savijaju ga, nego ga upravljaju kako, kako, on, kako oni hoće. Po meni ga savijaju, a on jednik ne zna da se savije. I ja sad kad mu kažem za, za ovog psihopatu, on mi izvadi oči. E, vidi, evo upravo o tome se radi, o tom neznanju, kad govoriš o, o neznanju da se savija. E, upravo sam razgovarala i sa našom Milom Maličković na tu temu, a vezano za zombiranje, lobotomiju i ostalo putem medija. I napravit ćemo jednu emisiju, najavit ću i to da probamo ajde sa te psihijatrijske strane da objasnimo kako oni to rade, kako deluju i šta činiti da bi to sprečili. A to su mnogo važne stvari, jer mi imamo medije tako kakve imamo i evidentno je da oni upravljaju životima većine. Ja, na primjer, ja sam moju decu naučio, pa ne znam, imali su možda 6-7 godina. Ovaj nek bude 8 godina. Oni su znali Radovana Trećeg na pamet. Maratonce na pamet. Ko to tamo peva na pamet. Oni su čitali moja mala Biblija. I to su znali da čitaju i to. Sad i to ne interesuje sad neki, nešto nakarado, neke gluposti, nešto budi Bog s nama. Da, to je ono što im je servirano. Više deca, ja gledam kad oni pričaju, ja ne znam da li oni znaju da se smeju. Ne samo ova moja deca, nego oni kad se ne razumem, ne znam o čemu se radi. Ja sam jedan put tu sedao s njima i pustim neku muziku i ja im pustio Đorđe Marjanović, Leo Martin, Proarte, Belo Dube. O, kaže, ti bi s nama mogla da ideš u kafanu. Jao, mislim se jebe, ja sam više bio u kafanu nego ti bio u školi, jebe. Nego ajde... Problem jeste u tome što naša omladina nije naučena da obraća pažnju na prošla dešavanja, odnosno to se stavlja u kontekst nije važno bilo prošlo. To je bilo tvoja, ali, to je bilo pasi, u tvoje vreme. Da, ali to je mnogo dublji problem, zato što upravo takvo vaspitavanje mladih dovodi do toga da oni ne razumeju da i ti kao njihov roditelj, odnosno svako od nas, ima neku istoriju i ne znaju da poštuju, prosto da razumeju da je sad nešto na njima. I to je ono što eto, Branko i ja smo i o tome malo pričali kad smo govorili o plasiranju kroz medije ovih kriminalnih tipova, pa u tom smislu da se deca zastide sopstvenog identiteta, znaš, to je to prekrajanje svesti na jedan vrlo ružan način medijski. Veruj mi, kad neki put pustim pa se uključim ova serija Vratit će se roze. Veruj mi, mene znači imam 50 godina. Muka mi, meni je muka. Kunem ti se, nije da ja ne psujem, pa psujem, Bože, kako. Ali ne znam, ono baš, ono prelazi i to u 8 sati se pusta ona serija. Prelazilazi mere svakog ukusa. Mislim, ono je van svake pameti. Ne znam, ali deca, super serija, dobra serija, strašna serija, jeste, lepo su rekli, strašna. Strašna jeste, ne bude pozadinu svega toga, znači da. Ja ću da se raspitam sutra, baš da li je ovaj to rukovodio akcijom. Da li je Velja nešto preduzimao, da li je nosio neko dete tamo. Za ovog znam, a za Velju ne znam. Okej, dobro. Vaš, dobro. Čujemo se. Ajde, ako neko ima pitanje, pošaljite sutra. Vaš, svako dobro, ćao. Kaže Nenad iz Kanade nam piše, zdravo Dragane, evo slušam radio negde od 7 sati po kanadskom vremenu. Milan i Boško su puno toga objasnili i gospodin Branko. Onda se setimo i drugari i mene žestokih momaka sa početka 80-ih, videli smo šta se dešava kod nas u Srpskoj Slavoniji. Da bi morao da izbegnem 95. Ali poenta je nešto drugo. Kod nas su se počeli pojavljivati neki likovi i dilovati drogu. Mi uhvatimo i prebijemo ih, jel tako, natučemo kako god. Za par dana narodna milicija nazove na informativni razgovor. I tako par puta. I nama pukne film i odemo za Zagreb u MUP da tražimo da...
prođemo obuku i da kao milicije u civilu se borimo protiv kriminala jer smo ih sve znali. Znate šta su nam odgovorili u Zagrebu? Da to nije u interesu države. Da bi ti isti likovi koji su prodavali drogu osnivali ustaški HDZ 89. godine, znači oni su već bili zaštićeni tada, a početkom 90. godina su politički došli na vlast, jer prodaja droge je za keš i država ne može da kontroliše ni 25% tog novca. Branko je sa ovim što izlaže zagrebao samo vrh ledenog brega. Ali, valjda dok je gospode kao što su Boško, Branko, Milan i vas dama sa radije Snaga naroda, da mi ipak imamo šanse da preživimo kao država. Pa dobro, ja sam i negde shvatila da ćemo doći do toga da možemo da preživimo, nadam se. Evo, Boba, da pozdravim, ne znam da li si u Francuskoj ili kod nas. Ovo je bilo dok je još gospodin Dragaš bio tu, kaže, pozdrav ekipi Snage naroda, bolne reforme, prodaje EPS-a i Telekoma, stvarno bolne i žalosne, do juče Webera, preključe Diabola, pominje Gvozdenu Lady Margaret, Tačer, dobro, sve prateće, ajde kažemo, ove prideve koje idu uz njega, da ih sad ne čitam. Šta je to Tačerka osim podmukla masonka i ološ, po čemu je ona upamćena u svetu po poganoj politici zla? Pozdrav gostu, ekonomisti vrstnom, poznavalcu ekonomskih tokova u svetu, gospodinu Dragašu, tebi Gagile, Glasiću moj i tako dalje, tačni obavezni državni depo novca, da. Veliki pozdrav ide za Draga. On me pitao da li može da se zovne, pa prosto imali smo, ajde kažem, onako neku priču koja se sama razvijala, ali evo, rekla sam, dogovorila sam se sa Brankom da će za nekih 2 do 3 nedelja, sigurno ćete biti obavešteni, gostovati ponovo da bi odgovarao samo na pitanja. Aha. Dobro, evo vidim i Vladimir ima zanimljiv komentar. Drago mi je sad na vezi, evo da ga čujemo. Drago, šta ima? Nema ništa, šta ima kod tebe? Evo, pomalo. Pogledaj, kako se ošla na pauze, ja rekao da nis Dragaš u vojsku pratila, majke, nis praća, je bio neki žestak. Pa ne, evo tu smo još po koju razmenili, znaš, ali to tako ide reč na reč. Moramo kritike, ne vezi. Ima jedno vijest, neću reći koji je grad bio u pitanju u Srbiji, normalno. Uh-huh. Bila je prije par nedelja, kako se to kaže, tender, jel? Dobro. Opština je raspisala tender za određenu zgradu, objekat. Uh-huh. I moj poznanik iz Kanade je tu došao, probao da to kupi. Uh-huh. Opština koja apsolutno nema para, ni za što. Valjda je nadala se da će doći neki s kim oni mogu da naprave, da kažeš na deal, da uzmu svoj procenat. Normalno. Ljudi. Na kraju je ispalo, ogromna cifra bilo pitanje, uh-huh. A na kraju je ispalo da je opština sama kupla tu zgradu. Uh-huh. Pa. A oni, vjerujem, ovo je živa istina, reći možda negdje ovako, možda kad ne bude na radiju, pošto još uvijek je to u toku, uh-huh. Da ne bi sad možda prijatio deal, ali reći ja dam ako kad bude ovo sve prošlo, bukvalno opština raspisala na kraju, pošto nisu mogli da napraviti ono što su valjda oni htjeli, uh-huh. Oni su sami kao kupili. A para apsolutno nemaju, znači jednog dinara nisu imali da daju ni za depozita, ne nešto drugo. A između ostalog ta firma je trebala tamo da dođe da zaposli 150 do 250 mladih ljudi koji bi radili primali vrlo solidnu platu i manje više mogli da izdržavaju porod, smatraju da stvore recimo sljedeći par godina, nije bitno. Mm-hmm. Ali nije bilo više onih 10.000 eura, već kako je bilo što država daje. Apsolutno nikakvog dolara popusta, nikakvih poreskih povlastica za novog vlasnika, pošto je to Srbin iz Kanade, mm-hmm. A nije neki John Smith, znaš. Mm-hmm. Jako značajno. Po toga nije bilo, nego je odmah u startu, mora se ispostaviti koliko će biti primanja, koliko je obrt novca, i vjerovali ne, ona plata koja bi se davala radnicima isti, a tolika količina novca se mora uplatiti državi, svaki mjesec dana. Ovo je živa istina, ako bude trebalo papire da to dostavim, da vidite. Ali kažem ti još to nešto sam probao uraditi, ako bude normalnih ljudi, da li će uspjeti ili neće. A kad sve prođe, što vjerojatno neće se desiti ništa od toga svega, onda ću vam poslati tačne informacije koji grad, koji ljudi, pa nek radi šta god hoće. Naravno, odlično ne treba. Odlično, odlično. Ali ovo što ti kažem stvarno istina, ovo je totalno ono informacija što se kaže iz prve ruke, jer to se dešava u toj našoj zemlji. Pa naravno, to smo i očekivali. To smo i očekivali, je li tako? Nevjerovatno, ali da. Stvarno, nevjerovatno, ali istinito. Pa eto, htio sam ovaj pri to Dragaš da pomene, pa pošto sve te planove što on planira, kako da neko ko sa strane od Srba, mm-hmm. Isto je na podnavodnicima odvratne riječi dijaspore, može nešto da uradi
da bi doprinio toj svojoj zemlji, svom narodu, apsolutno te sprečavaju na svaki mogući način. I ovo ne samo da je kriminal, ovo je, ja mislim da je tako djelo da u Kini vjerojatno bila smrtna presuda za tako nešto. Pa vjerovatno, u svakoj zemlji pretpostavljam koja iole drži do sobstvenog interesa. Ali nije, pošto one vrlo lako potežu takve presude, razumije, za taj način. Da, znam zašto si rekao, naravno. Ba, vidi, ne čudi me ništa, ja kažem, koliko puta sam ovde rekla, volila bi da ukinemo ovu emisiju, baš da nemamo više takvih tema, ali nažalost, ko što, eto i sam kažeš, stvari koje se dešavaju samo nas upućuju da to jeste tako, mislim, i ostaće, dokle god su ovi tu gde jesu. Ne, mislim da će opstati i opstaću uvijek će takvih stvari biti, ali ovo mislim stvarno jedna stvarno nešto što je neobično, što apsolutno trebalo bi možda ide do nekog suda međunarodnog Strasbura ili nema pojma, a ne do Beograda i što ja znam dalje. Ajde baš kad bude priča zaokružena, pa da vidimo šta ima. Znači, a vjerojatno će biti zaokružena u sljedeći mjesec dana, znaš, na kraju treba ništa od toga neće ispasti, vjerovatno 99%. E onda ću vam poslati sve informacije ovako javno na radiju da čuju svi, pa možda neko ko sluša od tih funkcionera državnih možda nešto i proba da uradi. Na kraju krajeva, ovo je stvarno, prelazi sve mjere razuma ljudskog, razumiješ što se dešava. Da, pljačka neprestana, baš tako. Pljačka duše i naroda i svega. O, svega, užas. Svega, baš, totalno. Ne prevazilazi, čak i one mere, znaš kad je Velje Ilić svoje vremena rekao, pa oni umjesto da ono kraduckaju, oni uzeli pa kradu, razumeš. E, to je otprilike ta priča, sad to više nema nikakve mere, znaš. Ne zna se kad je dosta. I da je takav čovjek u policiji na vlasti. Bez obraza, bez stida, bez časti, bez patriotizma, bez ičega ljudskog u samim njima. Ovo ja mislim da se ne dešava ni nekoj zemlji u Africi, ovo što tamo radi. Da, bilo bi mnogo poštenije da prosto dođu pohapse ljude koji misle drugačije, bar si otvoreno pokazao šta misliš, ovo je samo čist bezobrazluk i provociranje zdrave pameti. Pa neće, ne pohapsi nikog, razumiješ, jer oni jednostavno došli do tog nivoa razuma njihovog nekog, da oni smatraju da su nenadmašni, da im ne može niko ništa i oni se ne boju bukvalno više ničega. I pravda ti kažem, čudi me da nema više ti ili novina ili radio stanica, televizijskih stanica koje priče protiv njih, jer oni su tačno došli u taj način ponašanja da se ne boju više ni Boga ni naroda, to je nevjerojatno nešto. Potpuno su pravo, Drago, potpuno. Hvala, važi, čujemo se. Važi, ćao. Kaže Bojan, ovdje ima pitanje za Branka, pa ćemo to prepustiti sljedećoj emisiji. Bilo je pitanje za mene, kaže, ko vam je najsimpatičniji u novoj vladi, ali samo kao pojava. Šta da ti kažem, da, ja se često zapitam da li sam normalna, ali niko. Znači, čak ni kao pojava, znaš, da li ja imam čudan ukus ili šta li, ali, znaš, nije samo pitanje pojave, valjda pojava mora i da zrači nešto, a oni zrače samo negativno do te mere da me zaboli glava. A možda ih i prosto ne znam da gledam sa te strane. Evo da, ovdje je bilo također od Milana pitanje za Dragaša. Kažem, eto, uz izvinjenje još jednom, bit će prilike da se družimo ponovo i tada će Dragaš odgovarati isključivo i samo na pitanja, znači vaša, umjesto da, eto, mi razgovaramo ovde. Da, ovde je Milorad pitao kad će repriza, malo pre sam se uključio. Hvala na pozdravima, repriza bi trebalo da bude noćas negde, ako se ne varam, tamo posle 12 sati otprilike. Pa u tom smislu možete da je poslušate. Milisav je također ovde imao komentar. Patriotizam jede država, mnogo nameta, peripetije čoveka svede na mašinu za plaćanje, nekad je čoveku prosto milina da joj kontrira, naravno patriota se tih u sebi muči svojim nečinjenjem. Kaže, neka koristi cepter, jel, voda mu ne treba, štednje je izlaz. A ovo je možda bilo upućeno za Gorana, nisam sigurna. Evo, Neša, buntovnik s razlogom. I ja sam to davno rekao, jedino rješenje vidim je da odem negde u neku nedođiju i živim sam daleko od svih događanja. Pa izgleda će biti rješenje za sve nas da se vratimo otprilike na ono, znaš, usiju svoje kljuse, što proizvedem imaću i to je to, pošto će nam ostalo sve uzeti. Kaže Ljiljana, evo veliki, veliki pozdrav za moju Ljiljanu. Kaže, dete, eno malo pre u oku govore o rentiranju, leasingu radnika od agencije Bravo.
To je ona priča koju smo ovde govorili, šta kaže, agencija dobija profit, firma dobija radnika ko roba na određeno vreme, a radniku samo plata, o penziji, o zdravstvenom osiguranju, trajnom zaposlenju, ni reči, mašala, novi zakon o radu, pa uz ono bip-bip smo, seckaju vas. Da, pa to sam i očekivala, će biti naravno nekih smetnji, a upravo o ovome smo i pričali, Dejan je naša Živanovićka, gdje je gostovao ovde naš advokat iz pravnog tima Pokreta Dveri, jedan od mojih dragih prijatelja, kao i Marko Pušica, sa kojim jako dobro sarađujem, upravo je govorio o tome. Pa evo, ako sam shvatila Dejana dobro u poslednjem njegovom gostovanju i izlaganju vezano za to da ipak neće osnivati agencije, nego u smislu da će Nacionalna služba za zapošljavanje preuzeti tu ulogu. Pa je onda meni bilo jasno otkud onaj komentar o kome smo pričali, ako se sećate, kad je rečeno pa ne morate, kao, niste vi u obavezi da budete prijavljeni na birovu. Ne, nisam, samo eto, onako, došlo mi. Aha. Evo, žao mi je, Bob, što čujem to. Dakle, Ognjen kaže, evo kako se kontrolišu injekcije i reakcije, šalje mi link, pogledat ću posle, a vezano je, da, bilo je ono dobro pitanje, imali nam spasa na početku. Aha, jedinica i ekspertska grupa za zdravstvene informacije, poprilično poduži tekst za koji sad nemam vremena da čitam, ali pročitat ću nakon emisije. Kaže, ovo je bilo na RTS-u, 18.30, Ljiljana pojašnjava vezano za ove priče oko agencije za zapošljavanje. Pa moguće sve, sad kad krene zakon o radu, bit će zanimljivo. Da ne budem kao juče, da sam zanemarila mog spoljnog saradnika Miću, kako kaže Kurir, jeste, da, Dačić predao dužnost Vučiću, neka ga sreće prati i Bog da mu pomogne. Dobar komentar. Bivši premijer sadašnjem poklonio repliku Grifona iz manastira Ravanica, mitskog bića s telom lava i glavom orla, koji simbolizuje lavlju snagu i orlovsku mudrost. Gde je stadok ti produži, onda zajedno ili... Aha, kod, dobro, Miljka Radosavljević, pa dobro, nije loše. Ovde je zanimljiva faca koja prati komentar. Ajde, evo, poslednji slušalac za večeras, dobro večer. Dobro večer, poštovanje od Sime Spasića. Poštovanje, Simo. Ajde da vas zamolim, pošto sam zadnji slušao za večeras, ako Bog da, o tom potom, narednih dana, bit ćemo veoma aktivni. Ja prvo vama moram da se izvinem i vama i vašim kolegama i toncima, a Boga mi i oni koji koriste priliku da nešto kažu na ovom našem i vašem radiju. Dugujem svima izvinjenje ako sam nekada preterao, a ja sam preterao. Ako sam se nekad ponavljao, a jesam se ponavljao, ali molim sve dobronamerne da imaju razumevanja, jer ipak to je porodična tragedija, nažalost nije nacionalna tragedija. Mi isključivo smo se borili da saznamo o sudbinu naših najmilijih. Nažalost, nevladine organizacije koje su treba da se bore za neka ljudska prava, nisu radili časno i pošteno svoj posao. Ne branim, ja odgovorno tvrdim, sve nevine žrtve, bez obzira na veru i naciju, ja žalim i poštujem. Međutim, te nevladine organizacije su normalno računajući i urednike radija, televizija, elektronskih medija, pisanih i ne znam i o kakvih, više od, znači, gledajući procentualno od 100%, 90% se pričalo tada. Aktuelno bilo Srebrenica, Vukovar, Račak, Srebrenica, Vukovar i obrnuto. Nažalost, za srpske žrtve od Slovenije do Kosova Metohije nije imao ko da zastupa. Ni u medijima, ni na tim sastancima sa nevladinim organizacijama, i zato sam ja prvo počeo da pričam, pa da govorim, pa da vičem. Pa kad nisu hteli mediji, urednici tih glasila da pričaju i o stradanju Srba, ja sam počeo da lajem da bi pričao o toj tragediji. E sada, da se ne bi ponavljao, ja ponovo koristim priliku, nemojte ljudi da zamerite, jer nažalost u mediji u Srbiji su više pričali o Srebrenici, o Vukovaru i Račku, nego što su pričali o raznim olujama, bljeskovima, kravicama, Goraždevac, kafić Pando, Belačevac, Žiljivoda, Lapušnik, Likovac, Klečka, pa da... Simo, ja imam samo 10 minuta do kraja emisije, imam još poruka. 5 minuta. Ne mogu da vam dam 5 minuta, ako može minut. Evo minut.
Srbi su jedna nacija, divna nacija, da kažem, ajde, veliki broj. Mi znamo, kao mi što znamo da se ljubimo i za loše, i za sahrane, i za veselja, i za iskreće, i za sve. Evo, polako, Boga mi, nauči smo i strance da se ljube milom ili silom. Evo, vidimo naše državnike, da ne bude pozvesvaćen. Boga mi, ne po tri puta, neko po tri puta, neko po dva puta sa Ketel Neštom. I ljubimo se, ljube se. Međutim, možda su vjerojatno ti iz Evropske unije ubeđeni da će i ova vlast polako da prizna Republiku Kosovo, ali molim, evo prilikom, korisnim priliku i vaš radio, molim državnike Srbije, predsjednika vlade i ministra inostranih poslova i predsjednika Srbije, daj otvorite dušu i srce građanima Srbije koji su glasali za vas. Samo kažite časno i pošteno, da li očekujete ili da li bi trebalo da ta Evropska unija prizna Srbiju u današnjim granicama sa autonomnim pokrajinama Kosovo, Metohija i Vojvodina, ili se nadate da će Evropska unija da prizna i da prihvati Srbiju bez tih pokrajina i naše teritorije koje su veoma bitno. Znači, mnogo je bitno, obratite se narodu, kažite, mi smo prinuđeni da idemo u Evropsku uniju, ali nažalost bez teritorije Kosova i Metohije. Znači, to očekuju građani, a Boga mi, i očekujemo da na sadašnji predsjednik vlade i predsjednik Srbije da kaže, teraj se na silom, od ovog momenta mi ne želimo. Dok onaj koji je na Interpolovoj poternici, Hašim Tači, ne odgovara za zločine predratne, ratne, posleratne žrtve, mi ne želimo razgovor da nastavimo Beograda ili Prištine ili Srba i Albanaca. To očekujemo od ovih državnika, ali to neće da se desi nikada u životu. Veliki pozdrav. Hvala Simo, svako dobro. Dakle, evo još ovde par informacija vezano za ono što je, kažem, Mićo meni poslao, pa jedna od zanimljivih naslova u Kuriru, radno vreme u javnom sektoru od 7.30 već od 1. maja. Zanimljivo, ne znam uopšte kako su i koliko sad radili, znači pretpostavljeno su dolazili i odlazili na posao kako je kome volja, što je u suštini bio slučaj. Vidimo ovde kaže, premijer je rekao i da su u javnom sektoru mnogi do sada radili od 12 do 13 časova, pa da su zatim odlazili na ručak, kada se nakon toga najčešće nisu ni vraćali na posao. A do 12 i 13 časova u smislu satnice, ja rekao u smislu radnog vremena, pa dobro, to nam je poznato. Pa u tom smislu kaže, u javnom sektoru od sektoru, jest. Pa gotovo, kraj emisije, od 7.30 i donošenje uredbe o korišćenju službenih vozila, ali da se razumemo, nisam mnogo ni pogrešila. Ipak je to javni sektor, tako da sve u redu, znači sve je pod kontrolom. Evo, nisam stigla da obratim pažnju na moj mail ili elektronsku poštu, pozdrav za Novi Zeland. Ovde vidim da kaže, da, pohvale i kritike, poštovana, sve pohvale za današnju emisiju, potrebno je što više razarati sistem sa ljudima poput Dragaša. Ostajem pri jučerašnjoj kritici koju niste pročitali. Srdečan pozdrav, kaže Max. Aha, jučerašnja kritika. Hajde, vidimo gde je, pošto ja to nisam ni videla, da budem iskrena. Aha, evo je, našla sam. Dakle, poštovana, snaga naroda je sve više liči na sedeljke naroda. Isti ljudi, iste ideje plasiraju se kod svih vas voditelja. Dugi govori bez smisla i vaša tolerancija u psihijatrijskom maniru pojedinih svakodnevnih slušalca i javljača odvodi vaš radio u dosadna prela. Ako nastavite ove besmislene govorancije, imat ćete ovakvu vlast još 100 godina. Srdačan pozdrav, kaže Max. To je bila jučerašnja kritika, danas je pohvala za emisiju. Hvala u svakom slučaju i na jednom i na drugom opažanju. Samo da mi ne promakne još nekoga, neko od, poštovana, veoma cenimo vaš, dobro, vaš hobi psihijatra, ali nije fair da gospođa Alečković otimate posao, neki od vaših slušalaca uz vašu svesrednu pomoć ozbiljno urušavaju svrhu ovog radija, pozdrav Max. To je još jedna njegova kritika. Ok, hvala ti na kritici. U svakom slučaju, neki put bude konstruktivna, nekad ne, ali zanimljiva je.
Još jedna od ovde zanimljivih stvari koju je prosledio Mićo, Srbininfo, Srpska napredna stranka saopštila je da, verovali ili ne, RTS umesto da bude javni servis svih građana služi kao svakodnevni poligon za prljave napade na predsednika SNS-a Aleksandra Vučića. Kaže, imali smo prilike da prethodnih dana, kao i danas, u danu kada se formira Vlada Republike Srbije, budemo svedoci bujice neosnovanih primedbi voditelja RTS-a sa jedinim ciljem da se unizi nova vlada i ugled Aleksandra Vučića. Ma nije nego. Navodi se u saopštenju SNS-a i to je nema ni ko, ni gde, ni šta, ni kada, pominju se neki voditelji i tako dalje. Možete pročitati čitav tekst u Srbinu Info. Preporučujem, čitala sam kod kuće, ali jako je zanimljivo u svakom slučaju. Ima tu dosta toga. Mi će, naravno, neumoran što se vesti iz ovih tablida tiče. Takođe, Blic kaže jedna od zanimljivih stvari. Ministar unutrašnjih poslova Srbije, Nebojša Stefanović, održao je danas prvi kolegijum sa direktorom policije Miloradom Veljovićem, pomoćnicima ministara i sekretarom ministarstva. Kakav megatrend, šef, tako i policija. Milicija, puške na ramena, pobegla mi. Reče Mićo. U svakom slučaju, zanimljivih tekstova ima, opet ne mogu da stignem, prosto sve da obradim što mi je pristiglo, ali preporučujem da prelistate. Ne savjetujem mnogo gledanje televizora ili televizijskog programa, možete televizor da gledate ugašen, to nije problem, ali televizijski program nešto nije preporučljiv, poguban, pozdravlja, ako ništa drugo, ono po onome što me pokušavaju da nas, ajde kažem, prevaspitaju, pa možda nije loše samo preko interneta obavestiti se s vremena na vreme šta nam to u stvari snuju ovih dana. Dakle, reče mi Mićo na kraju, Gaga, pozdrav tebi, Branku, nisam čuo da li se Branku sa svojim iz ekonomskog tima stati uz dveri i ostale naše u konačnu pobedu i oslobođenje Srbije, hvala na odgovoru napred. To je bilo jedno od pitanja, mislim da je Branko odgovorio da je on svakako prvi taj koji će da pomogne u svemu što treba da bi se napravio upravo taj jedan, ajde kažem, nova opozicija Srbije koja će faktički da neki svoj doprinos u smislu da probamo da preživimo i da se spasemo. Dakle, evo došli smo danas do kraja samog, ostalo nam još svega 2 minuta, ono što mogu da vam kažem, sutra od 16:00 gost u studiju biće Vladan Glišić, jedan od starešina Pokreta Dveri, i upravo, ajde kažem, malo da pričamo o tom nekom smeru nove opozicije u Srbiji, jedna od tema koja se nekako sama nameće. Sa druge strane, stakla jeste čovek zvani Dragan Arsović, Arsa. Ostaje i dalje, naravno, uz moju dragu koleginicu Dijanu Milošević i njenu okupacionu hroniku. Ja sam Dragana Kukrić. Ovo je bilo još jedno izdanje Srbije, zemlje čuda. Do sutra, ljudi.